Kućo, srećna ti nova godina. Srećna nova godina, sve najbolje i što se kaže Isus Hristos s vama i vašim najmilijima. Dobrodošao u naš topli dom. Isključili smo grenje, nadam se da će ostati topao do kraja. Pre svega, razmišljao sam kako da počnem naš razgovor i za ekipu koja nas gleda, dakle, u našoj komunikaciji obojica smo skapirali u jednom trenutku da jedina stvar o kojoj ne želimo da pričamo je politika. I ono što nas užasno zamara u svemu tome, s obzirom na to da smo okruženi njome 24 sata dnevno, i da si se ti prilično umorio od svega toga. Jesam, čak, eto, moram da ti se izvinim što sam imao jedan tračak sumnje, treba li uopšte da dođem, iako naravno se znamo, ja mislim, već decenijama i okej mi je da dođem kod tebe kući i da snimimo šta god, ali mi je toliko muka od svog glasa, od pričanja, o nečem, pogotovo pričanja o politici i pogotovije od očekivanja od mene da imam neki mudar, po mogućstvu i duhovit stav o aktuelnim političkim dešavanjima, ne samo na nivou Srbije, već i regionalno. Dakle, pogotovo krajem godine, kada smo imali našu novogodišnju emisiju, prelazak sa jedne televizije na drugu, gostovanje u regionalnim emisijama, Bosna, Hrvatska, i svi očekuju da imam neki stav o politici u onom fazonu, ajde glumac, reći si nešto smešno. Da, da, da. Pa ne da mi nije smešno, nego mi je muka više. I zato mi je prva ideja bila gostovanje, o ne, opet politika. Da, da, da. Onda si mi objasnio da neće biti politika, pa neka i bude, ali ne bude u fokusu. Ne, ma kake, ne daj Bože. E sad, u vezi sa time, sam dalje razmišljao kako da počnemo naš razgovor, zato što ja uvek na početku uzmem neku knjigu koja je meni važna, ali koja na neki način ima veze sa gostom, i pročitam segment kao nekakvu uvodnu tačku. I razmišljao sam šta bi moglo da bude knjiga koju bih pročitao, odnosno ne pročitao celu knjigu, ali segment knjige kada si ti u pitanju. I onda sam razmišljao... Idiot. Ne. I onda sam razmišljao upravo o ovome o čemu smo pričali. Znaš, s jedne strane koliko si umoran od toga, ali s druge strane... kad god me, ti i ja se poznamo 20 godina sigurno, znaš, i onda kada me ljudi pitaju ko je, jel poznaješ Kesića, ja kažem poznajem ga, i onda me pitaju kakav je Kesić. I tu uvek naiđem na neki kao mali problem, znaš, zato što kod tebe uvek postojala jedna nijansa nečega što čovjek ne može da skapira da li si zaista ti, ili je neka uloga u kojoj se nalaziš u tom trenutku. Jest. Znaš, i uvek postoji negde i ta ambivalentnost, ono, da li je ili nije, uvek nekako ostavlja taj čudan trag, i onda se zapitam kako li ti je bilo da budeš istrajan u tom svom stavu pre nego što si bio opšte poznat, jer svakako drugačije ljudi reaguju, sigurno si ne lazio na ko zna šta. I onda sam u vezi sa time se setio jednog romana koji mi je mnogo značio u životu, tamo sredinom, krajem 90-ih, drugar dok sam trenirao atletiku Vule, kog pozdravljam ovom prilikom, mi je dao prvi SF roman koji sam ikada držao u rukama i koji sam pročitao, to je ovaj roman. U pitanju je Philip K. Dick i roman koji nosi naziv Tecite suze moje, reče policajac. Glavni lik u ovom romanu je lik po imenu Jason Taverner. On je poznata TV zvezda, jel te, u svetu u kojem on živi. Ali jednog dana se u tom svetu, koji je na prvi pogled apsolutno identičan njegovom, s jednom velikom razlikom budi. On više nije poznata zvezda, kompjuteri nemaju nikakve podatke o njemu, nikoga ne poznaje, i našavši se na naličju sveta koji ne poznaje, Jason je prinuđen da se bori za opstanak. I uvek sam se pitao kako izgleda, ljudi ne znaju koliko je anonimnost vredna dok je ne izgube. Koliko li si puta u životu pomislio kako bi bilo lepo da me danas niko ne poznaje, da mogu radim ono šta hoću, da se odmorim jednom od svega. I obrnuto. Da. Kako je teško kada si poznat i imaš sve beneficije i privilegije zbog te poznatosti i voljenosti, a onda u drugom trenutku više nisi poznat, što se desilo i kolegi Taverneru. Dakle, drago mi je što si baš tu knjigu izdvojio, eno mi je kod kuće, čeka na policiji da je pročitam, a uzeo sam je baš zbog opisa
televizijske ličnosti koja više nije to. Tako, u sličnom svetu. E, to. I sad ću pročitam samo odlomak. Dakle, on je, jel te, jedan od najpoznatijih, možda i najpoznatija televizijska ličnost, TV lice i glumac. To je ono, komičar recimo što smeša, jel te? I odlazi kući nakon snimljene emisije i budi se u nepoznatom prostoru. I to je ovaj segment, kaže... Svetlost se filtriranjem povlačala nazad ispunjavajući njegove sklopljene oči membranom iluminiranog crvenila. Otvorio je oči, digao glavu da pogleda oko sebe, da pronađe Hederu ili doktora. Ležao je u sobi sam, nikog tu nije bilo. Toaletna stočica napuklim velikim ogledalom za šminkanje, ružne stare svetiljke koje strše iz zidova zaštićenih masnoćom, a odnekud sa male udaljenosti treštanje televizora. Nije se nalazio u bolnici, niti je Heder bila uz njega. Osetio je njeno odsustvo, osetio je zbog nje totalnu prazninu svega. Bože, pomisli on. Šta se desilo? Bol u njegovim prsima je, kao i tolike druge stvari, nestao. Drhtavim pokretima on odgurnu, prljavo vuneno ćebe, diže se u sedeći položaj, refleksno se protrlja po čelu, prikupljujući svoju vitalnost. Ovo je hotelska soba, uvide on. Vašljivi, buvljivi, jeftini hotel za pijandure. Nema zavesa, nema kupatila. U takvima je on stanovao pre mnogo godina, na početku svoje karijere. U davno doba kada je bio nepoznat i bez para. U onim mračnim danima koje je uvek isključivao iz memorije najpotpunije što je mogao. Novac. Pipanjem je proverio svoju odeću, otkrio da više nije obučen u bolničku pidžamu, već da mu je vraćeno u izguženom stanju njegovo krojeno svileno delo. I u unutrašnjem džepu sakoa one sveže novčanica velike japonske vrednosti, one pare sa kojima je bio nameravao da ode u Las Vegas. Bar to je imao. Brzo je pogledom potražio telefon. Nema, naravno da toga nema. Ali naći će se telefon u holu. Ali koga zvati? Heder? Ala Blisa, njegovog agenta? Morija Mana, producenta njegovog TV showa? Njegovog advokata, Bila Wolfera? Ili možda sve njih i to što je premoguće? Nesigurnim pokretima digao se na noge. Stajao je, ljuljajući se, psujući iz razloga koji su mu bili nerazumljivi. Držao ga je neki animalni instinkt, spremao je sebe, svoje jako šestičje telo za borbu. Ali protivnika nije mogao sagledati, a to ga je plašilo. Osetio je prvi put od kako je pamtio paniku. Da li je mnogo vremena prošlo, zapita se on. Nije to mogao da odredi. Nije imao osjećaj ni da je prošlo ni mnogo ni malo vremena. Dan je. Vrdalame se zaleću i bleje kroz nebesa s one strane prljavog stakla njegovog prozora. Bacio je pogled na svoj sat. 10:30 pisalo je na njemu. Pa šta? Mogao bi pokazivati vreme za 10.000 godina pogrešno. I kako bi on to znao? Njegov sat mu nije pomogao. Ali će telefon pomoći. On izađe u hodnik, pun prašine, nađe stepenište, siđe korak po korak, pridržavajući se za ogradu, sve dok se ne nađe u depresivnom praznom holu sa otrcanim, starim, prejako napunjenim foteljama. Srećom imao je sitnine. Ubacio je zlatnik kod $1 u prorez i odabrao broj Ala Blisa. Talent agencija Bliss, začu se uskoro Alov glas. Slušaj, reče Jason, ne znam gde sam. Za ime Hrista dođi po mene, izvuci me odavde, prebaci me na neko drugo mesto. Shvataš, Al, zar ne? Iz telefona tišina, a onda neki daleki, ravnodušni glas Ala Blisa reče, sa kime razgovaram? I tu počinje putovanje Jasona Tavernera u kojem on pokušava da otkrije ko je, šta je, i ta porozivna granica između onoga šta je stvarnost i šta nije stvarnost je ono što je bila odlika Filipa K. Dicka u toj sferi palpa i razvoja naučne fantastike, što ga čini jednim od neprikosnovenih i najvećih pripovedača koji je ikada živeo. Da li si se ti ikada probudio, jednog dana je bio u fazonu, kako bi bilo lepo da nam danas niko ne poznaje? Pa, nisam se probudio sa tom mišlju, ali mi se često rodila u nekim situacijama kada zbog te moje opštenarodne poznatosti mi se malo smuči. Navikao sam da svaki dan ljudi izražavaju, imaju potrebu da izraze ljubav zbog emisije, pre svega zbog onoga što njima znači naša emisija, i to je veliki kompliment i to je privilegija stvarno. I lepe su situacije, može slika, može ovo, može ono, okej, može. Međutim, ponekad kada sam na nekom javnom događaju, koncertu ili na nekom mestu gde je koncentrisana veća količina ljudi i kada ima alkohola, ljudi se zbog alkohola opuste, popuste im neke kočnice. Kada se prvi ohrabri u toj gužvi, a svi me vide, svi me vide, ali pravi, glupo im je da priđu, dok ne proradi alkohol. Prvi koji pod uticajem ohrabrenja priđe i zamoli za sliku,
red se pravi. I to više nije slikanje, ja sa svima se naravno, i to više nije može jedna slika, može druga slika, već je red i kao se osjećaš o tim trenucima kao u gangbang filmu gde si ti glavna junakinja. Profesionalka, naravno. Da. I ti moraš da odradiš. Ja odrađujem, i odrađujem, i odrađujem. Pored mene moja supruga, željna provoda našeg zajedničkog, retkog, jer smo decu uspeli da uvalimo, babi, dedi ili detki, sami smo, sa prijateljima, hoćemo da uživimo, umjesto toga, ja sam žrtva redaljke. Jer to više nije slika, jer popili su, videli su kako može ovaj što se ne bije. Nije njima više ni bitno da li sam to ja kao Kesić iz 24 minuta ili je to, ne znam, nija bilo koja poznata ličnost koja je zanimljiva jer je poznata. Na tom trenutku popio sam, eno ga poznat, aj se slikamo. Da, i tu mi se rađa ideja koju pominješ šta bih dao da sam anoniman i da samo mogu da uživam u ovom koncertu kao što sam uživao pre 25 godina kada nisam bio ovoliko opštenarodno popularan. I tad sam bio, ali to su bile zrne, zameci poznatosti. Kada već pominješ taj period pre 25 godina, ja bih se i vratio na njega i počeo našu priču, što bi Horacius rekao, a bovo, jel te, iz početka. Ti imaš jednu vrlo koherentnu i vrlo istrajnu, jasnu liniju koja povezuje celokupnu tvoju karijeru od samih početaka do danas. I to je jedna zaista stvar za divljenje, zato što i ti i ja, koliko smo dugo u ovoj profesiji, prosto smo videli milion i jednog čoveka koji menjaju i stav i ponašanje i ovo. Znači, kako je Groucho Marx rekao, ovo su moji principi, ukoliko vam se ne dopadaju, imam druge. divno rečeno. Da, šta god je neophodno ovaj, da se uradi, ne bi li se postigao određeni uspeh. Tvoj uspeh je došao, a da nisi napravio kompromise tamo gde su ih mnogi pravili. I mislim da je to jedna od ključnih stvari koja te izdvaja, pored originalnosti i kreativnosti. Ali na početku to nije izgledalo tako. Ti si za mnoge ljude ono bio vidigoni ludi Kesić. Znači, to je... Ja tebe pamtim, ja mislim sa studija B još, i tamo ti si vazda išao sa kamerom nekom ono snimao. I bio je taj legendarni snimak, ja mislim da je to prva stvar, ja sam te video, snimao si Kaleta za vrijeme bombardovanja. Jeste. Ovaj, kako je izgledao taj period, kada si i gde počeo da radiš i kako je izgledao taj tvoj razvojni put u početku? Pa to sa Kaletom i kamera u ruci, nosno snimanje, nije prvi period mog bavljenja televizijom, to je došlo tek kasnije. Ja sam počeo da radim kao klasični novi reporter kod Đoke Vještice, legende tadašnjeg studija B, pre svega radija, a potom i televizije. 1994. godine, tad sam imao 18 godina, samo što sam završio 11. gimnaziju i konkurisao sam na DIF-u, za prijemni na DIF-u. Srećom nisam... Nisam primljen na DIF, a primljen sam na audiciji za Studio B, što je eto i odredilo možda sticaj okolnosti. A čekaj, kojim sportom si se bavio? Pa bavio sam se fudbalom i košarkom, trenirao sam i fudbal i košarku i bio sam i dobar i u trčanju i generalno sam sportski tip bio i bio sam dobar u trčanju na DIF-u, imao sam drugo najbolje vreme od, ne znam, 1500 prijavljenih. Da. Ali sam zato loše uradio ritmiku, bilo mi ispod časti da se bavim baletom. U svakom slučaju, počeo sam na Studio B reporter, ono, pijaca, zeleni ven, svaki dan ankete sa ljudima, penzioneri, komunalni, kako i treba da se počne. Novinarstvo kao zanat, nisam studirao novinarstvo, zapravo nisam, kasnije će se ispostaviti, nisam studirao bilo šta, ali sam se blagovremeno zaljubio u novinarstvo, u ceo proces pravljenja televizije. Potom i u snimanje koje pominješ, i zato, a tu da sam ja uvek imao kameru svoju malu u rancu, koju sam tad nisam imao pare da je kupim, nego sam pozajmljivo iz kulturnog centra Rex kameru s kojima sam sarađivo, pa sam snimao sve ljude, penzionere, ludake, čudake, veverice, Kaleta, mnoge druge frikove i posebno u jednom trenutku sam se zainteresovao za te, kako da kažem, ulične genijalce ili nazovimo ih čarobnjake ili ljude koji čine jednu metropolu metropolom, a to su i Gospodar vremena, to su neki hvatač štetnih životinja, čovek koji otkriva neke patente davno izumljene, to su neki vidovnjak Zvonko Skener, to su neki čudaci, ja ih nikada ne bi nazvao ludaci, jer ako su oni i ja sam, jer nešto nas je spojilo, na nekoj liniji smo se našli. Tako da sam imao tu fazu dokumentarističkog pristupa više nego novinarskog i tu je počelo odaljavanje moje od ideje Đoke Vještice da ja budem klasičan reporter. I bio sam, ali mi je u jednom trenutku mnogo bliže bilo da ja sam kreiram priču kao autor, kao reditelj,
nego da izveštavam o nečemu što je neko uradio i već tada sam ja počeo da se udaljavam od klasičnog novinarstva i približavam nekom autorskom radu da sam kreiram priče. Tako da početak je Studio B 94. i srećan sam i ponosan na te klasične početke učenja od iskusnih novinara, boravljenja na pijaci. Da, da, da. Pa šta ćeš, pa pijačni barometar. Pa ajde kod seljaka, seljaci me znali tamo na Zelenom vencu. Evo ga naš Zoki sa Studija B. To su prva zrna popularnosti na zelenjaku moje. Ja se proslavio na zelenjaku. E, ali ti si zapravo sa tim snimanjima uradio nešto što je postao zaštitni znak savremenog društva u kojem živimo danas. Dakle, svi youtuberi, blogeri, vlogeri, ovakvi ili onakvi, to danas rade. Oni, znači, klinci, sad najpoznatiji youtuberi na ulicama po Knez Mihajlovo i ovo, ono, rade ono što si ti zapravo radio 94. Ništa manje, ništa više od toga. Malo manje kreativno, do duše. Ali je stvar u tome da si ti takođe tada započeo jedan izraz televizijski koji posle 2000. godine sa pojavom društvenih mreža postaje standard, to je gonzo. Gonzo. Dobro, da. Na jedan, ne znajući verovatno to verovatno vreme šta je. Verovatno ne znajući ni izraz, ni šta je to, da. Ali je u pravu si, da. Da, to si radio to vreme i ti si zapravo, ti si otišao sa Studija B na 92. Ja sam otišao sa Studija B 2000. pre petoktobarskih promjena na 92. Gde se 92. tada emitovala maltene diverzantski, nosile su se kasete u Bijeljinu, automobilima svakih dana u Bijeljinu, iz Bijeljine se emitovao program. A redakcija je bila skrivena u jednoj zgradi. Evo, kao mi što sedimo, je bila redakcija u jednoj zgradi, uličica jedna ispod Malog Tašmajdana, ne znam kako se zove i dalje, postoji uličica i postoji zgrada, i tu je bila redakcija. I tu sam ja zapravo došao, Bojana Lekić me tad primila, a preko veze, naravno preko Maja Tanasijević, Zipa Jome, koja je tad već radila autorske emisice svoje, i tad smo se družili i tad sam preko nje došao na B92 i ostao sa autorskom emisijom BG Direct, koja je bila moje impresije kamerom po gradu. Eto. Ali kad si pomenuo baš petooktobarsku revoluciju, meni je sada vrlo zanimljiv jedan snimak koji si podelio relativno skoro, ne znam, više vremenske odrednice su mi slabija sam sa njima, ali ti si zapravo nosio kameru stalno sa sobom i isto tako 5. oktobra si ti sa kamerom bio. Ti si zapravo sa kamerom ušao u Skupštinu. Normalno. Na tom snimku sam video i pokojnog Sulju. Jeste. Što baš mi onako, tom trenutku kad sam ga video tu, nekakav nostalgični talas me onako prelio, znaš, i SKC radija i grada i svega. Jest. I Sulja imao prvi tetovažu na licu. Jeste, imao kukasti krst. Da, to. Čas mesec, tako, da. Kakvi su tvoji utisci bili, da li ti imaš tu arhivu neku koju čuvaš i dalje, ono, koliko je ona velika, da li planiraš nekada nešto s njome da uradiš? Pa, imam arhivu baš obimnu i Studija B i 92-ke i nekih stvari od kojih ništa nije nastalo za televizijsko emitovanje tih mojih snimaka, jer ti kad imaš kameru i kada imaš obsesiju, a to jeste bila u to vreme obsesija, da snimam, dokumentujem razne stvari koje su meni lično zanimljive, onda je neminovno da imaš arhivu, a moja arhiva, jer sam po prirodi stvari, kako da kažem, neozbiljan, se nalazi na VHS kasetama i u najboljem slučaju na DVD kaseticama, koje su i dan danas, i te DVD kasetice su već praistorija, a kamoli VHS. Ja to moram, Galebe, da digitalizujem pod hitno. Video sam neke oglase, ima, prebacuju sa svega na svega. Sa VHS-a i mini DVD-a na USB ti prebaci, ili kako god, daš mu neki hard disk, on ti prebaci sve. Ja bi to voleo od jutre, jedino što ja imam na nekim tim kasetama, imam i malo erotike. Na tom jednom VHS-u imam i neke erotike. Da. I to ni moja supruga ne zna. To je stara erotika, davno nisam ja tad ni znao moju ženu. I onda se plašim. Ako se taj što prebacuje vidi tu erotiku, a ja sam sad poznata ličnost, da. A ne grune to u javnost, ne da napravi problem i meni i toj devojci kako je tad bila. Mogu te posavetujem, znaš ko može da nam prebaci to? Ali diskretno. Znaš ko može, da, ali diskretno. Ali imaš i ti isto. Zeka. A Zeka? Zeka sam. Pa njega se najviše plaši. Pošto on radi to. Da ne osvane na videokodu, ako još uvijek postoji njegov videokod. Postoji videokod. Mislim, YouTube kanal, sad ne znam šta on sa njime radi, ali potraz za Zeku. Zeku, ako slušaš, javi se da prebacimo neke stare. U svakom slučaju, to arhiva postoji, a ovaj 5. oktobar, taj koji sam snimao, je emitovan na B92, tada bukvalno premijeru imao
uveče 5. oktobra i emitovao se tokom cijelog oktobra, znači tim post-revolucionarnim danima. I ja sam ga na godišnicu 5. oktobra, čini mi se, pre 3 godine okačio na YouTube, prosto eto da tu bude. I tako, ja sam ponosan na taj dokumentarac. To je samo bio jedan u nizu mojih Gonzo priloga gde sam ja u središtu nekog događanja. Šta imaš na snimcima tim koje javnost nikad nije videla? Sam siguran da tu ima i impresivnih stvari koje bi trebalo da ugledaju svetlost dana. Imam raznih svojih nebuloza, pogotovo u periodu kada sam između završetka rada na Studio B, jer mi smo bukvalno izbačeni, fizički smo bili izbačeni sa Studio B kada je vlast Slobodana Miloševića zauzela televiziju Studio B i dovela u televiziju ekipu sa Beogradske hronike da oni budu Studio B. Razumeš, odjednom u prostorijama tvoje televizije su neke kolege sa RTS-a došle. Da. I sad ovo, to smo mi. Mi smo sad otišli i onda ja, kako da kažem, osjećajući blizinu revolucionarnih promjena, a nemajući mogućnost da dođem na televiziju, ja sam sam snimao i kući sam montirao sa 2 VHS-a, sam montirao neke svoje filmiće, impresije koje su povezane i, kako da kažem, i doživlja i grada i naroda i društvenih okolnosti sa mojim ličnim preispitivanjima, ljubavnim problemima i tako. Tako da tu ima gomila filmića koji su mešavina pred revolucionarnog vremena i mog... moje nesrećne ljubavi. Što je sa ove perspektive smešno gledati, ali jednog dana će mi biti zanimljivo to da pogledam, jer svedoči i o meni tada i o vremenu u kome sam ja tada. Dakle, totalni Gonzo, i posle sam ja otkrio za tu reč Gonzo i za ljudi koji su se bavili time i za stripove koji su inspirisani Gonzo novinarima, kao što je Transmetropolitan i za Huntera Thompsona. I za Huntera, tako je. Tako da je to nešto što je meni bila suština tada novinarstva. Zapravo spoj novinarstva, književnosti, filma, dakle, život koji ti, u trenutku kada ja vidim kroz moju kameru policajce koji pucaju na protestante 5. oktobra, braneći RTS, od čega ga braneći, dakle, i snimim, u kadru su mi ljudi koji beže, logično, čovek kad neko puca na tebe, čovek beži. Znači, oni beže ka meni, a ja naprotiv zoomiram na ove koji pucaju, bez namjera da bežim, jer kako bežanje, brate, imam kadar veka. Tako da to je trenutak kada se spoji život u kome si ti, kamera koja beleži taj život, i ti kao akter, tvoja ruka i tvoje oko beleže taj istorijski događaj, a svestan si da se dešava u trenutku snimanja. E, to je po meni, to je moj doživljaj Gonza i čoveka, novinara, doživljavača i onog koji prenosi to što je video. Ali je vrlo zanimljivo, to je baš jedna lepa stvar koju si primetio i koja je vrlo zanimljiva kada sam razgovarao sa ljudima koji su inače ratni reporteri, fotografi i tako dalje, snimatelji. Znam ih razno razne koji su bili na različitim ratištima, koji su radili i za AP i za ove zone. I oni su mi pominjali na ovaj ili onaj način da postoji jedan čudan trenutak kada čovjek posmatra kroz objektiv. Na neki način si prisutan i odsutan. Znači, kada bi ti posmatrao tu scenu sa spuštenom kamerom pored sebe, to više ne bi bilo to. Znači, nekakav strah ili ko zna, ali u trenutku kad ti posmatraš kroz kameru, ta stvarnost postaje na neki bizaran način pasivna. Ne razmišljaš o tome da ćeš ti sada stradaš ili nećeš da stradaš. I to nije hrabrost. Da. To nije hrabrost. To nije hrabrost, već je to možda pre svega ambicija. To je pre svega ambicija da taj kadar koji ti držiš bude što bolji, da ti čak i ne razmišljaš po svaku cenu. Ne, ti ne razmišljaš o ceni. Ti samo razmišljaš, jebote, šta ja snimam, pogledaj šta se ovo dešava, kako blago ja imam. Da. Dakle, to je pohlepa. Pohlepa za pričom, pohlepa za trenutkom, i to osjećaju mnogi novinari, ti ratni izveštači. Hvala Bogu, nikad nisam ni poželao da budem ratni izveštač i da gledam te strahote, čak ni kroz kameru, ali mogu da razumem o čemu govore kada govore o tim trenucima u kojima ti kroz kameru vidiš nešto i ne osjećaš strah, nego samo želju da zabeležiš što vernije to što vidiš. Da. E, na studiju, sa studija B si otišao na 92-ku, ali tvoja karijera na 92-ci nije potrebala nešto pretrano dugo. Pa 3 godine. 3 godine. 3 godine te autorske emisije BG Direct, koje su više bile te neke moje autorske impresije grada, lišene
lišene, neopterećene aktuelnostima, dakle, da. Veverice na Kalemegdanu i ljudi koji ih hrane, dakle, eto, dokumentarci. To je ono što se donekle trudim ja da radim, da budem u svom sadržaju koji proizvodim neopterećen aktuelnostima, zato što mislim da smo, ono, da nas davi, da to davljenje aktuelnostima nije prestalo 20 i više godina, slažem sigurno. Slažem se. Ja sam, ne znam, u jeku, ne znam kog haosa, pre godinu i po dve, otišao na sever Albanije da tražim virđine, ono, da snimam njihove neke priče, životne biografije i tako dalje, o tim nekim životnim uslovima koji, mislim, život postoji i van, ono, akutnih aktuelnosti. Ne? Tako da, ali zbog čega ti odlaziš sa studija B? Ovaj, sa B92? Sa B92 odlazim u trenutku kada B92 kreće u, verovatno neminovnu, ali unapred izgubljenu trku sa Pinkom oko gledanosti. Meni je tako i predočeno od strane tada urednika kulture na 92-ci, jedan je Miško, drugi je Kosta bio, da naravno svi misle da sam super i emisije su ono genijalne i sve to, ali prosto nema više prostora za tako nešto jer kreće komercijalizacija, uskoro kreće Veliki brat, uskoro ne kažem da sam otišao zbog Velikog brata, ne. Naravno. Nego prosto razumem trenutak u kome više nije bilo prostora za moje emisije. I srećom mi daju lepu otpremninu, 3 godine sam radio, oni su rekli kao da sam 4 godine radio, pa puta i od te otpremnine sam ja kupio prvu svoju kameru. Tako da ja sa svojom kamerom odlazim na televiziju Metropolis, malu lokalnu televiziju i krećem priču, ne iz početka, nego nastavljam nešto što mi u tom trenutku deluje zanimljivo. Dakle, sa 92-ke odlazim pomalo razočaran, zbog okolnosti svog odlaska, ali ne i pobeđen, već spreman da nastavim svoj put dalje. I u tom trenutku zapravo ti i ja postajemo kolege, jer sam ja tada radio na televiziji Metropolis. I ja se sećam tvog dolaska. Tu počinje put, zapravo tvoj put onoga što si danas je počeo, naravno, mnogo pre toga. Ali prvi obris i formata koji danas radiš je zapravo rođen na televiziji Metropolis. Jeste, jeste. Pre, bog te, ko je to, 2002. treća? To je 2003. sam ja došao sa 92. Metropolis, znači 2003. četvrta, peta. Tako. Da, to je to. 2003. godina, znači to je sada punih 16 godina, da, sigurno kako je zapravo razvojni put onoga što danas znamo kao 24 minuta počeo. I ti si u početku, ali ono što je meni takođe impresivno jeste što neki od ljudi sa kojima dan danas radiš 24 minuta su zapravo ljudi koje si upoznao tada na Metropolisu. Na koje misliš? Sale Saničanina, na primjer. Sale Saničanina sam znao još pre Metropolisa, jer mi se znamo iz srednje škole. Zapravo, on je išao u petu, ja u 11, ali najbolji drugar moj iz srednje škole izrazio da je njegov iz osnovne škole. Aha. Tako da smo se mi znali još tokom gimnazije, smo se mi družili. Ali ste zapravo tu saradnju započeli na Metropolisu, u suštini. Pa da, ali čak nismo na Metropolisu ništa ni sarađivali, on i ja prosto druge stvari radio. Mi smo baš drugari da. Iz praktično kao da smo išli u isti razred, tako da ali je 24 minuta prvi put da sarađujemo na nečemu, na nekoj emisiji, ako izuzmemo saradnju u okviru mojih priredbi Fire on 3D, gde on svira u grupi Kesa i Bombone gitaru, pošto on voli da svira gitaru. Da, ali na Metropolisu sam upoznao super zanimljive ljude, mlade ljude, i to je tad bila neverovatna, ti se sećaš, nevjerojatna skupina talenata mladih i muških i ženskih i lepih ljudi. Na jednom mjestu. Vrlo, vrlo bitna stvar, ako pričamo o televiziji. Na radiju ne moraš da budeš lep, ili zanimljiv, ili harizmatičan. Na televiziji, jebi ga, moraš. To je bila vrlo skupina lepih, mladih ljudi. Ja se tu osjećao divno. Divno sam se osjećao, jer najviše što mi je u tom trenutku trebalo jeste da nakon traume odlaska s 92-ke dođem u jedan kolektiv pun mladih, ambicioznih i lepih ljudi i lepih devojaka. Nisam se ja tu sparivo sa devojkama tada, na Metropolisu. Ja sam se sparivo sa drugim devojkama na terasi Metropolisa. Da, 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 da. Koja je bila, imala sjajnu stratešku poziciju. Da, da. Sjetit ćeš se. Sedmi sprat terazije 27. Kako ne? Sa opojnim mirisima iz friteze McDonald'sa.
ali se to zanemari. Mm, I sa brojnim opojnim mirisima, poput Jovanjice. Poput Jovanjice, tako je. Gitara, svi, hvala Bogu, na Metropolisu su svirali. Svi su volili da cirkaju. Svi smo bili mladi i iz tog druženja, iz te jedne kreativne atmosfere su se izrodile sjajne stvari tada. Ljudi danas, mnogi, posebno mlađi, ni ne pamte televiziju Metropolis s jedne strane, a ljudi koji pamte možda ne znaju koliko je veliki rasadnik ljudi koji su danas važni, da li u mainstreamu, da li u komercijalnoj industriji, da li kao kulturni stvaraoci na neki način ili u undergroundu, alternativi, svi su bili negde. Metropolis, pored radija SKC, je bilo neko stecište na koje je rodilo te neke medijske ličnosti. Kada govorimo o komercijalnim projektima, Ana Mihajlovska je rođena na televiziji Metropolis, pa ne znam, tu je bila i ona Baja, koja sad neku jogu radi. Joga, da. Joga, ali ona radila isto tako te komercijalne projekte, poput Velikog brata i tako dalje. Pa je tu Dušica Jakovljević, koja radi ove sada, kako se zovu ti ove neke zadruge, šta li je veća. Znači, ona je isto bila na Metropolisu, znaš, ona je bila na Metropolisu, tu je bila cela DJ scena, svoje vremeno je bila Dušan Kaličanin s Tehnokratije, bio tu urednik Mita, pevač Blokauta, je bio art direktor, Zeka Panker je bio tehnički direktor, svoje vremeno Metropolis bio u vlasništvu Krleta, Metropolis Rekordca, koliko se ja sećam, dok nije prodat Mići Jovanović u Megatrendu, kada je počeo sunovrat zapravo te televizije. Tu sam ja počeo, ti si bio tamo, brojni, zaista uspešni ljudi na ovaj ili onaj način su svoje mesto pronašli zapravo na Metropolisu svoje vremeno i mnogi formati, Kale se proslavio na Metropolisu, Travolta iz Borče Grede se proslavio na Metropolisu. Stalni gosti naši, da. Tako je, tu su gomila ovih danas od DJ Kobaza, Paje Skatera, gomila ovih njih, taj neki prvi, nazovimo ga, format ono srpskog Jackassa koji se zvao Ne znam di teram je tu počeo, bio Sale Saničanin je tu radio koji tebi režira 24 minuta, dakle to je bilo zaista jedno stecište onako ozbiljno koje nekoliko godina bilo potpuni diletantizam. Mi smo bili praktično osmo anarhiju tu živjeli. Šilja, vlasnik Splava 24/4 je radio na Metropolisu. Pa nema ko nije. Bukvalno nema ko nije radio tu. Bukvalno nema ko tu nije radio. On je radio u režiji, ja mislim, u realizaciji. Pa čak i Vuk Tatalović je radio. Jeste, i Vuk Tatalović. Sačuvaj me Bože. Da. Ko sve to nije radio? Da. Ali ne samo ljudi koji su radili, nego su i ti ljudi koji su radili, koji su, eto, iz neke, u najboljem smislu reči, urbane. Da. Priče su privlačili jednako zanimljive umetnike, bilo i svere filma, muzike, da. Tu su defilovali bendovi, DJ-evi. Zaista je bilo u to vreme i publika je bila i tekako posvećena Metropolisu, pogotovo sećaš se u živim programima kada su se oni uključivali, slali SMS poruke. O tome ćemo tek da pričamo. O tome ćemo tek da pričamo. Rambo Amadeus je radio spotove na Metropolisu, odnosno montirao moje skutere, je Balša montirao na Metropolisu, sedeli smo, upadali mu u smenu, rekao, aj Balša, kad će završiš, moramo mi da montiramo naše stvari. A po ideji, to je Saletova ideja. I naravno, ja sam radio tada jutarnji program, radio sam gomilu nekakvih ono, svojih formata koji su bili što gonzo, što ovo, što ono. Dobili smo tada, svi bili neke kamerice, pa smo svi snimali i radio sam onaj Sense, ako se sećaš Sense. Sećam se Sense, bio urednik Sense-a jedno vreme Vale. Vale, a jesu. Vale vidim trči sad na tašu, uvek se lepo pozdravimo, da. Urednik je tako direktor produkcije Mašana Lekića, Vale. Da. I njegov glavni snimatelj DP, on je radio na Metropolisu. Mašan Lekić. I on je radio na Metropolisu. Je meni bio snimatelj na Metropolisu. Eto ti. Mašan Lekić je meni bio snimatelj na Metropolisu tada. Ko bi rekao? Ne znam sad koliko gledalce zanimaju ove priče, jer kao našli se kao penzioneri sećaš se koja se... Ali bio je taj jedan vrlo zanimljiv trenutak. Ti si radio te razne formate i u jednom trenutku si počeo da radiš, ja mislim da to bio tvoj prvi taj live program koji se zvao Prekid program. Prekid programa, da. Ajde sada nam reci malo više o konceptu prekida programa, jer mislim zaista da je on beskreno važan da bismo razumeli 24 minute danas. Prekid programa je nešto što se nadovezuje na moju davnašnju ideju i potrebu da rušim
postojeće televizijske konvencije i očekivanja televizijskog gledalca od onoga kako će izgledati emisija i da se poigravam sa raznim formama, očekivanim televizijskim formama. Dakle, prekid programa je u osnovi jedan live talk show u koji se uključuju gledalci i u koji ja kao voditelj dovodim neke meni zanimljive goste, nezavisno toga da li su aktualni trenutno ili nisu. Dakle, goste sa kojima pre svega mislim da mogu da ostvarim neko ludilo. Ajde, kažem ludilo. Dakle, moja namera je bila da gledalac koji gleda prekid programa, iako nije pijan ili naduvan, da se samim gledanjem omami i dovede u stanje da se zapita, čekaj, brate, šta ja ovo gledam? A pritom je uživo. Dakle, da ja uživo manipulišem stanjem konzumenta. Da. To mi je bila namera. I to ste apsolutno postizali. Ja se sjećam kada je to krenulo, zapravo špica za prekid programa je delovala kao prekidanje programa. Pa spot. Da. Bio je spot koji je uobičajen na muzičkoj televiziji, se stalno vrte spotovi, kreće normalno spot u čitavom nizu spotova, međutim sa tim spotom se dešava nešto, počinje da se kvari slika i ode u šuštanje. I to šuštanje, boga mi, fino traje. Da. Potraje šuštanje. Jer da je to malo šuštanje, pa opet nešto, to je kao fora, nije, znaš, jebeš, hoćeš da ti ne uđe, kako se kaže. Tada smo koristili one sobne antene, pa je često nestajala slika, znaš, pa onda ljudi ustanu pa proveravaju da li je slika okej, a u stvari... Jer je to iz šuštanja se pojavljuje taj prekid programa, koji je zapravo naša emisija i sama zamisao je prekid uobičajenog, očekivanog programa. Da. Ćete vidjeti u tih sat i po koliko traje. Kasnije sam ja mnogo, kao što ti se dešava u životu da otkriješ nešto što si ti razmišljao ili neke svoje ideje u knjizi, u filmu, u muzici, pa kad kažeš jebote, pa ja sam ovo isto ovako mislio, sam te svoje ideje da nasamarim gledalca video u opusu Andy'a Kaufmana, američkog komičara i jednog genijalca, koga sam upoznao kroz film Man on the Moon, a kasnije i njega lično kroz ono što postoji na YouTube-u, gde je on imao želju da zbunjuje gledaoca, da sebe dovede u stanje ili da se rasplače, i što se više publika smeje, on je sve više u tom stanju, zašto se smejete? Pa ja sad stvarno jesam tužan, a što on zaista sve više tužan, što se više smeju? E, to sam ja želeo da zbunim gledaoca, tek naknadno otkrivajući da je neko to radio mnogo pre mene. Ali tu se dešava sad ta porozina granica koja je u vezi sa Jasonom Tavernerom, ne baš njegovom sudbinom u ovom romanu, ali negde gde sad stapalo se polako ta zbunjujuća poruka koju si slao između programa koju si proizvodio i tebe lično privatno. Znači, to se negde spojilo. Jest. Čovjek je kad te sretne na ulici ili u kafiću ili onom nesrećenom JKC u kojem smo sedeli stalno, ti više nisi znao kada pričaš sa Kesićem, jel pijan, jel lud, jel ozbiljan, jel... Znaš, da li sad, o čemu mi sad pričamo, ali, da li je... Da, ali nisi siguran da li se spojila pod uticajem te emisije ili sam ja bio sklon da prosto moj život... liči na moju, to jest emisiju onu kojom se tad bavim. Tako da nisam ja mnogo drugačiji ni u današnjoj emisiji koju radim 24 minuta kada obučem onaj sako od onoga što pričam privatno. Mene privatno nervira to, a to se onda vidi u emisiji. Što me više privatno nervira, emisija će biti bolja. Tako da i tada sam, a tada sam imao neke druge nepolitičke motive. I tada su mi motivi bili upravo ovo, da kvarim, da se igram, da zbunjujem gledaoca. Ono što je bio taj prvobitni utisak, ja se sjećam kada sam te upoznao, jeste upravo što čovjek stiče taj ambivalentni odnos prema tebi. Znaš, jer nisi ono komercijalno poznata ličnost, znaš, znamo te tu iz gradskih krugova ovako onako, nije sad to bilo ne znam kom nivou, svojevremeno su paralelno postojali drugi ljudi koji su radili tako neke slične formate, ciklotronci su bili s jedne strane, bio je bre Čiki je radio ludila svoja i ona predgrađa i šta ti ja znam, i bilo je neki drugi formata, ali kod tebe uvek stajala ta neka ambivalencija, i onda kad čovjek s tom sedi privatno, a ne poznajete dobro, nije navikao na tvoj karakter, onda se menjalo su se to osjećanje. S jedne strane si gotivan, onda s te strane si ufazovno vidi ga ovaj, brate, ono, ne mogu ga gledam, razumeš? A onda si opet gotivan i onda se to stalno prevrtalo. Ali ja se tačno sećam trenutka kada sam bio u fazonu, ovaj lik je legenda i svi moraju da se upoznaju sa likom i delom Zorana Kesića što pre. I to je bila jedna epizoda prekida programa, pričali smo o njoj, ti i ja, nekoliko puta kada smo se sretali. Da damo kontekst. Dakle, televizija Metropolis je bila, kao što su ljudi mogli zaključati, to je jedno
urbano malo stetište beogradske televizije koje se videlo ono tri ulice oko zgrade gde se emitovala, na Terazijama gde je Mac. I na posljednjem spratu sa tim krovom koji je zapravo kada ne proizvodimo program bilo mesto bleje. Mi smo praktično živjeli tamo. U noćnim smenama smo igrali Quake 3 arenu, ono umreženi, pa po celu noć budemo tamo. Gruba, sa cijelom sjednom spratu. Vale nas je sve ubijao, brate. To, Vale je tu ubijao taj Quake 3. I ovaj... U jednom trenutku Sale Maričić je beše tebi radio tako 24 minuta kao reditelj. Ovaj, njegov karakter je nekako išao u sto ludilo. To definitivno možemo da kažemo. Srednom se ona emitovala, se uvijek posle toga išla u JKC na rakijicu. Jest. I što je za JKC, za one koji ne znaju, džepni kulturni centar, to je bilo jedno ono ilegalno mesto u blizini SKC, zapravo tamo... Kralja Milutina. Kralja Milutina, a jest. Preko puta bivšeg Apsinta. E, tako je. Ako možda i bivšeg. Ako, nemam pojma da li sadaš i bivšeg, nemam pojma, ne znam ni ja, spravo ti kažem. I Metropolis televizija je prodata u jednom trenutku Mići Jovanoviću, Megatrendu, koji je imao sklonost da dovodi svoje... nazovimo lepotice, da zapošljava ovaj, na... I tad i sad. I tad i sad. I tad i sad. I on je imao neki deal, zapravo oni su bili sponzori, ono Miss izboru, znaš, kako se izbor, Miss You je to da bilo, šta ti ja znam. Ovaj, ova što je prema, što je poslala Da Vinča, kako se zove, i Vesna Jugović. Vesna Jugović iz Vinče, da. Iz Vinče, da, Da Vinče. I mi smo uvek imali problem sa tim devojkakama koje su dolazile, zato što one zapravo nisu znali ništa da rade u vezi sa televizijskim poslom. Ne kažem da su one, da nisu sposobne daleko od toga, nego prosto nisu osobe s televizije. I ovaj, u jednom trenutku je došla, što bismo mogli da kažemo, OG starleta, znači starleta pre nego što su starlete postojale, Olja Crnogorac. Odjednom Olja Crnogorac dolazi da radi na televiziji Metropolis, mi nemamo pojma šta s njom sad tu da radimo i kako tu da se nosimo. Ovaj, ja sam tad bio nekoj kao pseudo uredničkoj poziciji, pošto su se tu izmenjali svi mogući urednici koji su prošli i otpali. Bio je Dragan Kojedinović i njegova žena Danka. Ovo odlično zvuči. Dragan Kojedinović i njegova ženka Danka. Koja... Jer da je Dana, bila bi njegova žena Dana. A pošto je Danka, njegova ženka Danka. Koju takođe pozdravljamo. Pozdravljamo ih oboje. Zdušno, Dragan Kojedinović je posle bio ministar kulture, jel te? Odmah nakon toga kratko vam bio tu. Dejan Cukić je bio tu, urednik, bok te mazo. Dejan Cukić je na Metropolisu radio obradu benda Zaklana čeljad. Tako je, kad smo pravili one novogodišnje spotove. Znači, na YouTube-u, ljudi, ukucajte Dejan Cukić i Zaklana čeljad i ako to niste videli, poludećete ono, znači, definitivno, da vidite da Dejan Cukić ume da bude cool, iako je, iako smo tada krali muziku, nismo mi tad znali što su autorske srodna prava, sa dužnim poštovanjem prema svim autorima. I razno razne urednice su se tu smenjivali, onda je bio taj prazan hod, mene su postavili neku kao operativnu poziciju tu urednika, ja sedim, dolazi Olja Crnogorac, donosi CV, i kao, bože, šta ćemo mi sad sa ovom Oljom Crnogorac, šta ona da radi, koju emisiju da je uvalimo, koji format, i tada ti dolaziš na genijalnu ideju. Genijalnu ideju, to je bio trenutak kad sam ja shvatio nivo tvoje genijalnosti. Ti si uzeo Olju Crnogorac da bude voditeljka tvoje emisije. Sad ja ne znam da li ona znala da je to tvoja emisija ili nije. Znala je, to je bilo dogovoreno. Dakle, moj tadašnji, ispričaj ti. Moj tadašnji prekid programa gde sam ja bio neprikosnoven i naravno voditelj sam odlučio, prepoznavši potencijal ludila u dovođenju Olje Crnogorac u našu emisiju, da podelimo, da zajedno budemo voditelji. Znajući da će gledaoci naše emisije skapirati zašto se to radi, ne znajući kako će ona to da reaguje, aj, baš me briga, ali sam samo vidio da bi to bilo jako zabavno pretvoriti našu emisiju u neki tako pinkovski maltene i prepustivši njoj čak jedno vreme da dovodi goste, da poziva svoje goste. I tu dolazimo do tog ključnog trenutka. Olja Crnogorac dovodi dvoje gostiju, a ti se pretvaraš da si gost u sopstvenoj emisiji. Tako je, zapravo ja sam nju pustio da pozove goste. Gosti su bili Ana Kokić, pevačica, njena drugarica i... Boban Piroman. Ne, nije bio tad Boban Piroman. Jeste. I Boban Piroman. Boban Piroman danas ovaj, kako zove? Pa pisto Boban Piroman. Nije Boban Piroman, on je sada, on ima, on je poznat pevač sada Ćelavio. Boban Rajović. Boban Rajović, da? Tako je. A ja sam rekao Olji,
da pozove svoje goste, ali da gostima svojim kaže da će biti i treći gost, koji se zove Vladislav Petković. Taj Vladislav Petković, koga sam ja glumio, je jedan tako mladi pesnik i književni kritičar, malo zagledan u sebe, nije baš ekstrovertan, ali je više okrenut nekoj poetskoj strani i da se ti gosti ne čude što je on možda malo tako povučen i stidljiv. Naravno, Vladislav Petković Dis ga zovu u književnim krugovima, nije mnogo poznat. Nije mnogo poznat, mislim, to je zapravo, sećam se, bila promocija mladog neafirmisanog pesnika. Dakle, živa emisija, to treba napomenuti, i gosti, Olje Crnogorac, ova, Ana Kokić i Boban Piroman, i treći gost, Vladislav Petković, odnosno ja, su u emisiji gde oni gostuju zajedno sa tim književnim mladim kritičarom. Pošto je emisija bila uživo, tada je vrlo popularna stvar u živim televizijskim emisijama bio kontakt program. Kontakt, da se ljudi javljaju telefonom. Fono uključenje, gledalci. Da ne bismo razbili odmah kaver koji je napravljen, prvi deo emisije su bili lažni telefonski pozivi. Nisu ljudi mogli stvarno da zovu emisiju, nego smo se mi iz ostalih kancelarija sa lokala javljali. Ja sam bio jedan sa lokala, gde mi onda ide segment emisije. Pa to, ko je to ludilo? Znači ide, znači Olja Crnogora se vodi emisiju, znači celo, ajde, znači vidiš spot koji odjednom ulazi u grešku, u statiku i u šum i izlazi kao gerilski prekid programa u užasno jeftinom studiju sa onim plavim backdropovima, znači trešina neviđena na granici, mislim, to nije više ni granica kempa, to je čist kemp. Dakle, i Olja Crnogorac, onako skockana, koja sedi u tom totalnom trešu, i tu su Ana Kokić, Boban Piroman i Vladislav fucking Petković Dis. Dis, da, neafirmisani mladi pesnik. Neafirmisani. Ne, bože, onako malo zagledan u sebe. Pa tako, da. I u svemu tome ide segment razgovora, a onda izvode numere svoje. Dakle, Ana Kokić na playback peva svoju pesmu. Onda ide pozdrav segment razgovora, pa onda Boban Piroman peva svoju svako pesmu. Svako svoje šta ima, normalno. A onda nakon toga... I Vladislav Petković izvodi svoju pesmu, novu, jednu svoju novih pesama, koja se još nije pročula, izove se Nirvana. Naravno, na jednu lepu, adekvatnu muzičku pozadinu, Vladislav Petković, odnosno ja, je ustao i... Kao što su ovi malo se pokretali u studio na playback, tako sam ja, ali s tim što sam ja uživo govorio svoju pesmu. Ti si recitovao poeziju. Recitovao sam poeziju. I bile su neke grmljavine u pozadju, tako nešto. Jeste, jeste. Ali je kamera snimala i reakcije ostalih gostiju, koji su vrlo nadahnuto i slušali i razumevali te stihove koje prvi put čuju, verovatno, ali su bili zadivljeni dubinom tih stihova mladog pesnika Petković Vladislava Disa. I oni koji zapravo sve vreme nisu znali... Pa zašto bi znali? Prvo, za mene koji nisam bio poznat, za televiziju Metropolis koja nije poznata i nije njihova šalica čaja, a i što bi znali za Petković Vladislava? Disa. Mladog pesnika. A ja sam bio jedan od likova koji se javljao u program i onda je to bilo, ljudi pozdravljaju goste. To je tada bilo popularno nešto od Minimaxa. Jao, puno bih da pozdravim ovog gosta, ako može, puno bih pozdravim ovog gosta, jao, tebe volim najviše na svetu. A ovde je bilo nešto čudno. Svi ljudi koji su se javljali u program su pozdravljali mladog, neafirmisanog pesnika i svaka vam čast kako u prostoru dajete za umetnike, ne samo, i što je divno kako se tako spajaju ti svetovi komercijalne industrije i mladih umetnika. I onda smo polako počeli kroz program, pošto je tvoj prekid program, Boga mi, traju po 2-3 sata. Znaš, to je išlo dokle traje, Bog te mazo. Smo polako počeli da puštamo telefonske pozive. Ljudi koji su posmatrali emisiju su valjda skapirali ceo fazan i oni su se stvarni gledaoci javljali u program i pozdravljali mladog neafirmisanog pesnika i onda je grad, pošto se Metropolis emitovao samo na nivou grada, učestvovao aktivno u celokupnoj toj To je bila uživo skrivena kamera u kojoj su žrtve bili Ana Kokić i taj drugi. Olja Crnogorac nije jer je znala za jadac, naravno, ona je učestvovala i hvala joj. I ja sećam se da sam se na kraju ja planski rasplakao u toj emisiji,
Sjećam se nešto sam počeo da govorim da mi je drago što postoje ovakve emisije gde se dovode mladi ljudi koji imaju šta da kažu i kreativni, ali situacija u zemlji zaista ja ne vidim perspektivu i sve je tako mračno i jadno šta smo postali. I vama svaka čast što su me zvali, ali ja ne vidim. Ja se rasplakao i izašao iz studija. Onako u crnom sam bio, a sjećam se Olja Crnogorac je rekla eto njemu malo nije dobro, ali mi sada idemo na novu pesmu Bobana Piromana i kreće playback i ovaj kreće da peva. Okej, život ide dalje. U tom trenutku ja sam skapirao, jebote, koja je ova avangarda. Znači, ovo, znači, to je, ja iskreno verujem da televizija u našoj zemlji nikada nije bila luđa ni pre, ni posle toga. Ne mogu da tvrdim pre, nemam dovoljno godina ni iskustva da. Za ono što je bilo da. Pre mene, ali od tog perioda na ovamo, ja mislim da to je bio jedan od vrhunskih momenata srpskog televizijskog programa. Iako je bio totalni underground. Da, s tim što mi tada nismo bili svesni, kad kažem mi koji smo učestvovali u cijeloj toj zaveri i cijela ekipa sa Metropolisa, jer nama je jedina ideja vodilja bila da se dobro zezamo i da izmišljamo, da se igramo i da napravimo neki zabavan program. Pritom ne kvalitetan, jer smo bili svesni da nema tu kvaliteta u tim štapikana puslovima, ali da radimo nešto što će nas zasmejati, što bi mi volili da gledamo. Slučaja, upravo iz tog treša je proizašao kvalitet. Najpopularnija stvar koja je proslavila Kaleta Gospodara vremena je njegovo repovanje freestyle iz mog jutarnjeg programa koji na YouTube-u ima milione pregleda. Kad sam ja s nekog rejva došao iz Barutane da vodim jutarnji program i nosio sam neka bela sočiva, raspadam se za dva i pokupio Kaleta negde usput sam ga sreo. Mislim, s druge strane, taj trash je zaista rodio i te ljude i taj kvalitet jedan autentičan sadržaj koji zapravo danas mislim da nije moguće da se ponovi. I tvoj prekid programa, ti si zapravo u jednom trenutku kako je se ugasio prekid programa? To sad... Pa nije se ugasio nikakav... Tu nego se transformisao... Transformisao se jer sam ja u okviru prekida programa imao neke te kratke segmente sa izmišljenim vestima koje sam čitao i onda od tih vesti te vesti su već paralelno sa prekidom programa zaživjela u zasebnu emisicu Ozbiljne vesti i to nije moj naziv, to je tadašnji direktor Milinko Veličković je predložio da se zove Ozbiljne vesti. Ja nisam imao nikakav konstruktivni pregled i kao, ok, sve jedno mi je. Da. Samo mi je bitno da čitam lažne vesti ljudima. Sjećam se, ja sam dao ime tvom karakteru u Ozbiljnim vestima. Zlatanu Kurjaku. A on je posle bio u Dezinformatoru. Dezinformator. Da, ti si počeo Ozbiljne vesti i Ozbiljne vesti su zapravo prvi put tu vidimo, to je neka 2004. godina recimo. Pa da, 2004. Ili tu zapravo prvi put vidimo 24 minuta. Pa tu zapravo vidimo taj karakter koji dan danas imam u 24 minuta, dakle mene u odelu, jeli, sako, košulja, kravata, koji sam tada čitao te izmišljene kratke vesti, ali sam taj manir ozbiljnog prezentovanja vesti i nebuloza je ono što i danas imam, s tim što sam tada izmišljao vesti, a danas evo sa ekipom s kojom radim 24 minuta tretiram i komentarišem prave vesti, ali... Koje deluju kao da su izmišljene. Tako je, tako je. Tako da Ozbiljne vesti su ostale emisijica za sebe, jedna lepa slatka minijatura koju danas ima na YouTube-u zahvaljujući pomenutom Zecu, a iz Ozbiljnih vesti se kasnije rodila prava preteča 24 minuta koja se zvala Dezinformator. E, samo što pređemo na Dezinformator, ono što želim da te pitam, jeste da li ti imaš negde u tom svoj gomili arhive emisiju sa Oljom Crnogorac? Imam. Čak imam i na DVD-u imam tu emisiju. Brate. To treba da se okači na YouTube. To mora da se okači. Ajde, okači. Molim te, to mora da se okači na YouTube. Ja, znaš koji je isto genijalni camp trenutak bio? To je moj dolazak na Metropolis. To je nova 2001. godina. Znači, to je prema što si ti došao na Metropolis. Dakle, Zdravko Čolić, Luna Lu i Travolta iz Borče Grede. Znači, šta se dešava? Zdravko Čolić treba da nastupa u Beogradu na Marakani, njegov prvi, taj 2001. godina, mislim da je bila prvi veliki koncert. Zdravko Čolić se nije pojavio niti jedan jedini put u srpskim medijima od rata. Nije ga bilo. Niti nastupa, niti pojavljivanja u televizijama, nigde. Prvo pojavljivanje Zdravka Čolića u srpskim medijima dešava se na televiziji Metropolis 2001. godine, uoči njegovog koncerta na Marakani. Novogodišnji program je bio. Snimanje novogodišnjeg programa. Novogodišnji program organizuje Dušan Kaličanin,
Aleksandar Zec, Zeka Panker, je tehnički direktor svega toga. Znači, Mita, Blockout, ovaj, je art direkciju radi. On je grozni trash studio, plavi backdrop. U njemu Luna Lu, Bundi, sedi, pas neki, neki pas, pas ulični, kao takav. Ulični pas, sto sa svinjskom glavom i jabukom to, i gost je Zdravko Čolić, kojem sve vreme ulazi u studio Travolta iz Borče Grede sa Deda Mraz kapicom i nosi viskije koje mu služi i izvodi mu Hej Travolta, hej, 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 hej Travolta, druže moj, sa celim onim njegovim plesnom koreografijom. Najnadrealniji kadar koji možeš da vidiš, znači to je nekoliko minuta, traje 5-6 minuta, ta scena, taj segment, jedina stvar koja je pobedila, to je bio tvoj trenutak sa Oljom Crnogorac. Ovaj, u prekidu programa, ja mislim su to dve najsvetlije tačke srpske televizije. Bilo je tu raznih bizarnosti, pa seti se da jedno vreme na Metropolis došao Marko Janković da bude urednik nečega. Pa znači, Metropolis je bila televizija koja je privlačila bizarnosti raznih vrsta. I samo postojanje Kojadinovića, bračnog para Kojadinović na Metropolisu je neobjašnjivo. Zašto su oni tu došli? Znaš, pa Marko Janković dođe. Znaš, pa Dejan Cukić. Uz sve ovo... On je bio super. Uz te kombinacije Zdravko Čolić i Travolta, gospodar vremena, pa onda Kulni grab Amadeus, to je bilo nešto neverovatno. Nisam siguran da je to raj. Više pakao. Televizija pakla. Da, tako, da. Tako, ja sećam, čak sam, ja mislim da to, da li to 2001. i 2. godina bio na terasi, pošto sam ja bleo tad s tim reperima, i bio sam sa Džusom. Na balkonu Metropolisa, ovaj, i tu je bilo to, taj Jovanjički džir, jel te? I ovaj, kažem, daj brate, da odamo, dosadom nešto bilo, rekao, daj da odamo do bioskopa. Ovaj, i Kozara tad radila tu odmah u Bezistanu, jel te? I mi spustimo onako, uđemo u Kozaru, dao se neki novi film, nemamo pojma šta je. Premijere su to bile, pričalo se o tome dosta, još uvijek nepoznato u Srbiji. Mi ulazimo, poluprazna bioskopska sala, sedamo u prve redove, dignemo noge ispred, posle 20 minuta smo, brate, šta je ovo? Što smo došli, gledamo, i ljudi se bi fazono, ajde, beži bre napolje odavde, izašli, napustili projekciju, to je bio prvi Harry Potter. Šta je ovo? Znači, to ludilo se samo nastavljalo. Jedan od posljednjih snimaka na kojima je Moskri živ, sam ovaj, iz Prti BG-a sam zabeležio ja to ludilo kotežu nekom koje je emitovano toj moje emisiji. To sve išlo bez cenzure. Šta smo mi tu puštali, radili, Bože sačuvaj. Ali Dezinformator, kada je počeo da se emituje, sećam se da smo sedeli zajedno, ti i ja, i da si tražio kako ćete se zvati tvoj alter ego. Taj lik. A ja sam radio neku bizarnu tezgu u Bosni, ovaj, tada, i ovaj, sećam se da sam upoznao lika u BiH i da mi je njegovo ime i prezime bilo neverovatno. Da sam upoznao lika koji se zvao Zlatan Kurjak. Zlatane, ne znam ko si, ne znam gde si, ne znam šta si. Ako si živ, ko si, šta si, u stvari, nisam ga upoznao, nego mi je neko pričao o tom liku i onda sam shvatio se lik zove Zlatan Kurjak i ovaj, i kada si tražio, ja sam ti predložio Zlatana. A onda si ispostavilo da je Zlatan Kurjak zapravo i moj inicijali ZK. Zoran Kestić. A istovremeno je Zlatan Kurjak. E, kakav je i moj. Tako. I ovaj, tada se formirala ta ekipa u okviru Dezinformatora, sa kojom si nastavio da radiš i dalje. Jeste, pa to je ovaj... Ko su ti? Prvo je Bugarski tu, Igor Bugarski, koga sam znao od ranije preko zajedničkih drugova, i 2-3 puta smo se nešto dogovarali da pokušamo zajedno da radimo, pošto je on snimao neke smešne ovaj, videofilmiće. I onda sam ga ja zvao da dođe na Metropolis i odmah smo od prve epizode zajedno krenuli da radimo. On je bio tu moj sidekick i učestvovao u pisanju scenarija, imao svoje skečeve, bukvalno smo zajedno radili tu emisiju. I Balša Bošković, montažer, to je bilo to trojstvo, Balša, Bugarski i ja, Dezinformatora, koji je trajao, ja mislim, 3-4 godine. Do neke 110. epizode smo dogurali Dezinformatora. I tu su se rodili i kasnije neki likovi naši poznati, oni seljaci iz Klitorića, živore, to mi je smešno da govorim o tome, jer je kao neko davno vreme, kao nešto, kad zamislim sebe da se ja oblačio u seljaka, pa imitirao onog geja Mamlaza, pa stavljao plavu periku, da me čovjek pita zašto sam ja se pojavljivo s plavom perikom kao Zlatan Kurjak, nema pojma, zbog čega, ali kao eto, ta faza preoblačenja je tada bila na vrhuncu, tako da su ti likovi koje smo mi igrali, ovaj, bili nam tada zabavni, sada kad pogledam,
mi većina toga deluje, brate, kako je moguće da sam ovo radio. Ali nešto mi je dalje zanimljivo od toga. Nešto mi je dalje zanimljivo. Tako da Balša, ovaj, Bugarski i ja smo bili dezinformator i to je baš bila jedna onako slobodna forma. Mislim, u suštini kao okvir je informativna emisija Dnevnik, ali u okviru toga smo mi baš svašta radili, zajebavali se dobro i čak i tu je bilo, bilo je tu i aktuelnosti. Bilo je tu aktuelnosti. A tu se Bugarski pokazao kao neviđen lik. Pa on je voleo da glumi najviše ovog Milorada iz Glitorića i pogotovo kad smo uveli njihove žene, dakle Živorad i Milorad su glavni likovi, ali su onda bili njihove žene, kako su se zvale žene, zaboravio sam, Svetlana i Gordana, da. On, sad ne znam da li je on bio Svetlana ili sam ja bio Svetlana, ali on je posebno voleo da se oblači u ženu, seljanku, u tu Gordanu. I čak šminkerka, on kaže, ovde mi popravi malo mi više ovde na rumeni. Voleo je sam proces oblačenja u žensko, bugarski, da. Nažalost, Metropolis doživljava sunovrat. Pa, ubrzo nakon Miće Jovanovića, tamo neke 2005. godine cela stvar postaje jasno da ono što smo imali od toga više nema ništa, da ono čemu smo se nadali se neće desiti. Otvarao se regionalni MTV tada, MTV Adria, ili što je koja iz discipline govorio Andrija. MTV Andrija se otvarao i ja sam dobio poziv. Ja sam dao otkaz na Metropolisu, otišao sam da radim za MTV, preselio sam se u Ljubljanu tada, u Sloveniju sa Ninoslavom, tvojim drugarom iz klupe. Iz razreda, iz 11. gimnazije, 4 godine. 4 godine, pa posle 92. Otišli smo zajedno u Sloveniju da radimo, a ti si otišao sa Metropolisa i tada se otvarala Fox televizija. Fox, da, Fox, TV Fox. Priča nam malo sad o toj tranziciji, prilike šta se tamo dešava. Dobro, zvuči Fox, ono, kao čuvena Fox televizija, sama mogućnost da pređemo na Fox. E, tad je Sale Staničanin je već tada radio na Fox televiziji i onda mi je predložio on da probamo da napravimo neki koncept koji bi mogli da prebacimo na Fox. I mi smo onda snimili u klubu Oh Cinema, koji je bio isto u vlasništvu profesora rektora Miće Jovanovića, gde smo slavili nove godine. Snimili smo 4 epizode tadašnjeg preteče Fire Ant Republike, koja se zvala Klub zatvorenog tipa, gde je taj moj koncept da sedim za kafanskim stolom okružen publikom i dovodim goste, se kasnije sproveo i u Fire Ant Republici. Dakle, poslali smo snimak tog kluba zatvornog tipa na Fox, to je prošlo, njima se to svidjelo i dogovoreno je da pređem s tom emisijom na televiziju Fox. Nažalost, tu je došlo do nekih malih razmirica između profesora Jovanovića i mene. Ja nisam bio pod ugovorom, prostor slobodan igrač, čista situacija, dogovorio sam se pređem na Fox, on je mene zvao telefonom i rekao je: Kesiću, imam 9 najboljih advokata, tužit ću vas. Ja kažem: profesore, dajte mi bar jednog. Ja nemam ni jednog, imate 9. Naravno, nikakve tužbe nije bilo. Sve se završilo time što nismo mogli da koristimo naziv Klub zatvorenog tipa, što je i okej, pa smo smislili naziv Fire Ant Republika. I tako je na Foxu krenula Fire Ant Republika sa istom ekipom koja je radila Dezinformator, dakle Balša montažer, Bugarski saradnik i ja, i tu nam se pridružio još jedan Ilija Gajica, reditelj sa Metropolisa, i počeli smo da radimo Fire Ant Republiku, koja je meni donela lično nacionalnu popularnost tada, zbog nacionalne frekvencije koju je imao Fox. I Fire Ant Republike se sećam isto, Dezinformator, Fire Ant Republika, 24 minuta, sve su to emisije koje su obeležile do sada moju karijeru i za sve imam ljubav, različitu vrstu ljubavi, u skladu sa mojim odrastanjem tada, da. I mojim okolnostima i ljubavnim i životnim i porodičnim, tako da ne mogu da ih poredim koju više volim, ali su mi svakako sve tri značajne. Fire Ant Republika je iz ovog ugla sad vrlo zanimljiva stvar, zato što na neki potpuno bizaran način mi danas živimo u Fire Ant Republici. Mi danas živimo u Republici ono iz koje se beži. Pa Fire Ant Republika je i tad bila simbolično, jer sve republike nakon raspada Jugoslavije su odlazile jedna po jedna. Srbija nikad nije otišla. Nas su ostavili. Da. Mi smo jedini ostali do Fire Anta.
I da se ugase svetla i da škripe ono stolice i da nam se signalizira ajde vreme da idete, a mi smo uporno odbijali da, da odemo verujući utopistički u neku ideju najpre bratstva i jedinstva, posle ne znam nije od čega, bratstva sa Crnom Gorom, pa daj bilo kod, kogod hoće da nam bude brat, da ne budemo sami. Pa onda je se, ni tu nije završio raspad, nego su odlazili i onda i Kosovo otišlo, pa još šta, može li još šta da ode. Tako da, tad smo imali tu foru, svešimo se na beogradski pašaluk. To je tako bilo. Da je Srbija Fajrunt Republika bila, ali meni je Fajrunt Republika naziv zbog tog kafanskog miljea. Dakle, jedne oaze, kafanske oaze, jer tad mi je institucija kafane bila bitna privatno, meni lično, kao čoveku koji je tad bio, živeo jedan lep momački život, ja da kažem neobavezan, gde je kafana bilo mesto inspiracije i alkohola i druženja, a zašto ne reći i sparivanja, koje je bi započelo možda upoznavanjem u kafani, razvilo se u nekom klubu, u 90% slučajeva plastiku, odnosno onom mintu, da. A okončalo zna se. Malo da se pohvalim ja. To, ali imam neko bledo sećanje. Da li si ti živeo tamo u Južnom bulevaru? Jesam. Da, tamo su i dalje moji. To. Tamo su, kod tvojeg, da. Ja sećam se da sam jednom prilikom bio kod tebe tada, tih ranih 2000-ih, i otkrio tvoju drugu, verovatno, najveću strast, a to je fudbal. Da. Da li bi Zoran Kesić, da nije bilo televizije, bio fudbaler? Pa, teško, zato što ja sam prošao sve niže kategorije, pioniri, kadeti, omladinci, prvi tim igro, dve sezone za prvi tim milicionara. Ali nisam imao nikad dovoljno ni talenta, a rekao bih ni volje za neko ozbiljno bavljanje, profesionalno bavljanje fudbalom. I zato je bolje što sam otkrio mnogo veću ljubav u televiziji, a sa televizijom i ljubav ka mnogim porocima. Tako da me to odvojilo od fudbala, gde bih možda ostvario neku osrednju karijeru, ali mladalačka želja je bila da postanem veliki i slavni fudbaler i uspavljivanje sa davanjem odlučujućeg gola na svetsko prvenstvo. To je... Ti sanjao nekad tako neki trenutak kao tipa wow? Ba, nisam sanjao, ali sam se uspavljivao. Znači, pred san ja maštam o tome, zamišljam i to mi je bilo kao nešto... Pa evo i sad da me pitaš, da li bi sve menjao, da ja možda bih menjao. Mislim da imam ženu i decu sadašnju, a da sad nisam televizijski autor, nego da sam fudbalski as. Ali opet i to je zajebano, jer ja više 43 godine ne bih bio fudbalski as. Da. Šta posle? Fudbalski veteran. Tako da sve kad se svede, možda ipak ne bih menjao karijeru, jer ja sam sad aktivan i sad sam u Zenitu i još mogu svašta da dam. A ja da sam veliki fudbaler, ja odavno bih bio penzioner, brate. Da. Tako da mene loži što još mogu da radim i hoću da radim. Ono što se meni najviše dopalo, naravno 24 minuta imalo svoj razvojni put i pričat ćemo sada o njemu malo, ali ono što mi se dopalo, posebno posmatrajući 24 minuta kako izgledalo u ovoj poslednjoj sezoni koja je bila, jel te, gde mi je kruna bila naravno afera Krušik i onaj brdo novina gde se zatrpano, brdo, da. Da, to je zatrpano ispod brda sranja. I što je jako lepa vizualna referenca na spinove u kojima živimo danas, jeste činjenica da kad god sam gledao sve te tvoje formate, mislim, oni su imali svoj nivo genijalnosti, ali su oni imali jedan svoj, ono, s dužnim poštovanjem nivo, ono, da je umilo da ubije u dosadu, da je padalo, jer ti si se kretao u tim ogromnim oscilacijama, jer si prosto jako puno stvari radio sam. I to ne može da bude. Ne možeš ti da proizvodiš jednom nedeljno 3 sata živog programa i da ga radiš sam i da to bude genijalno svaki put, sva 3 sata. Ne može da bude. I to je ono što je bilo kod tebe vruće hladno. Nikad ne je čovjek jasno znao na čemu si. Sa ekipom sa kojom si sada na 24 minuta, to je nekako dobilo svoj okvir, to se nekako uobličilo i ustalilo i dosiglo jedan nivo standarda ispod kojeg ne pada i onda se tvoj pun potencijal nekako razvio. I mislim da je taj spoj tebe i ekipe iz Newsneta zapravo bio genijalan. Kako je došlo iz Fajrunt Republike, ti si zapravo, Fajrunt Republike se je ukinuta bilo u jednom trenutku, ali tako? Jeste. To šta je, se tu desilo? To je traumatičan bio period mog života, kada je nakon 3 sezone Fajrunt Republike, ona prosto, televizija nije imala interesovanje za nju, a što je još gore, ni ja više nisam imao interesovanje za nju. Tako da nije trauma u tome što je mene neko šutno nogom u guzicu.
jeste jedan deo traume, ali je veća trauma što se meni to smučilo, što ja više nisam tu i onda ja više nisam mogao da budem ljut. Lakše je da ja mislim da radim nešto dobro, ali naiđem na nerazumevanje, šutnu me i ja sam onda ljut na njih. Dakle, imam fokusirano na koga sam ljut. Kao za vreme Slobodana Miloševića. Da. Imali smo konkretno na koga smo ljuti i kad njega skinemo, bit će bolje. Međutim, ja sam ovde bio ljut i na sebe, jer ja sam dozvolio da ta emisija potone, da se pretvore u neko odrađivanje, u neku rutinu, da ugasne energija i te koje pominješ turbulencije, više nije bilo turbulencije, samo je bilo neke, možda se gleda i ne mora, ništa nećeš propustiti, nijeko ne vidiš. Da. Tako da sam ja 2 godine nakon ukidanja Fajront Republike bio prilično razočaran u televizije, koje za Boga ne zovu jednog ovakvog talenta, a Kurta i Murta radi na televiziji, dakle to očajavanje se radilo, javilo meni, a s druge strane nesigurnost, hoću li umeti, hoću li moći nakon svesti da nisam dobro završio Fajront Republiku, hoću li moći ponovo da se dignem. Iz tog očajavanja se rodila moja želja da po svaku cenu dođem do publike, jer okej, ne možeš da dođeš preko televizije trenutno, pa daj da dođem lično. I onda smo pokrenuli, Sale Saničanin i ja, te priredbe Fajront Republika 3D, oformili bend Kese i Bombone, gde smo uživo svirali pred publikom, ja imao svoje stand-up nastupe, imali smo nastupe u Koloseju, bioskopu Kolosej i kasnije u Domu omladine. Dakle, svi su bili puni. I to je mene vratilo svest o tome da ljudi dalje žele da čuju šta imam da im kažem, a ja, s druge strane, da imam šta da im kažem. Svaka ta priredba je bila drugačija. Kao emisiju sam posmatrao priredbu uživo, što je suludo. Pisati novi scenariju za svaki uživo nastup. Dakle, stand-up komičari imaju svoj nastup, znači svoju rutinu koju izvode. Ja, svaki nastup je nova emisija. Tako da, nakon te Fajront Republike i te traume ostanka bez posla, su me te priredbe su mi digle moral i onda smo došli na ideju da napravimo nešto nalik Jonu Stewartu. Pre svega Jonu Stewartu, a naravno i Stevenu Colbertu. Sale i ja. Falili su nam scenaristi. I tu dolazi do slučajno, kao što se dešava, a možda i nije slučajno, nego je neko proviđenje, gostovanja na jednoj radijskoj emisiji gde sam ja bio gost i gost je jedan je bio čovjek koji zove Viktor i još jedan čovjek koji zove Marko. Ja te ljude nisam poznao. Viktor Marković i Marko Dražić. Tako, iz Newsneta. Nakon tog gostovanja u radijskoj emisiji, silazimo na pivo sa domaćinom te emisije. Na pivu se otkriva da su oni imali ideju da naprave televizijsku emisiju, ali nemaju dobrog voditelja. Mi smo nameravali, a nemamo scenariste. Uz mene koji sam scenarista, naravno. I to je početak jednog divnog prijateljstva koje datira i dan danas i saradnje. Vratio bih se malo na ovaj period kada je ukinuta Fajront Republika i kada se našao u problemu. To mi je strašno važno, zato što mislim da je važno i ljudima koji slušaju i za mnoge od nas koji smo i prolazili kroz te trenutke. Svako u životu ima trenutak kada potone. Svako u životu ima trenutak kada nešto ne uradi dobro. Svako u životu ima trenutak koji ga jako pogodi, plaši se šta će da bude posle i ne zna kako će da se izvuče iz toga. Kada dovodiš u pitanje mentalno zdravlje, kada vrlo verovatno stičeš i neke groze navike, ja znam način na koji sam ja tonuo, koliko sam tonuo i u alkohol i u neko užasno ponašanje i samo sažaljenje i nisam video izlaz, a istu tu sliku sam imao, vidi ove kretene koji su poznati ono, u najboljem slučaju ono prosečne budale, a ovakvog jednog genija, kao što sam ja, niko niti vidi, niti čuje, niti razume, a i ono malo što me vidi, me baš mnogo i ne voli. Da. I u tim trenucima je vrlo teško uzdići se, a s druge strane živimo gde živimo i bez obzira na to šta ljudi misle, na liniji našeg posla se zapravo i ne zarađuju toliko velike pare. Posebno u vreme kada smo ti i ja radili praktično ono, 2 plate, što je negde za mnoge građane i dan danas situacija 2 plate te dela od ulice. Znaš, ono, ne dobiješ 2 puta platu i ode sve dođe vole. Znaš, nemaš ti baš neki ono ušteđeni saldo na bankovnom računu i šta ti ja znam. I kako si ti, pošto ti si 2 godine tu kuburio u suštini, znaš, kako si
kako si se snalazio, preživljavao, šta si radio, na koji način si sebe održavao glavu iznad vode? Pa, nisam bio u finansijskom problemu, jer sam u doba te slave Fajront Republike, ja to i naplatio kroz učešće u reklamama za neku firmu za grickanje. I tako da je bilo ušteđevine, nisam bio u finansijskoj buli, da. Što je opet olakšavajuća okolnost. Ali ja sam bio u buli, jednoj psihičkoj buli sam bio, upravo iz tog razloga o kome i ti govoriš, koji si sam proživeo, gde verovatno i stoji da Kurta i Murta imaju emisiju, i stoji, i da sad moja i tvoja genijalnost da li stoji, da li ne stoji, ne znam, ali ovaj, meni je bio odvratan taj osjećaj, istovremeno sadomazohistički nekako. Dakle, ja sam, u stvari više mazohistički, nije sadistički. Dakle, da ja sebe utapam u tu mešavinu blata, govana, samosažaljenja, krivljenja drugih za svoj neuspeh, a s druge strane, ne plašim se da priznam svoj strah, da li sam dovoljno dobar, da li je sve što sam do sad uradio bilo zapravo sranje, da li sam ja samo neka ljuštura, ima li nešto u meni i dalje, što i stalno se tako preispituješ i sebe daviš u tome, i jedino što može da te promeni, ovo nije nikakav motivacioni govor, ne, ovo je, dakle, pričam svoju priču, jedino što zaista u mom slučaju je moglo da me preokrene je povratak samopouzdanja kroz spoznaju da mi se i dalje smeju, to jest da i dalje ima koga mogu da nasmejem kroz te priredbe, te uživo programe. Da nije bilo toga, ja ne znam šta bi bilo sa mnom, pare od reklame bi iscurele, šta bi ja radio, a da ne radim ovo, nemam pojma. Ne znam šta bih radio. Ali eto, hvala Bogu, uspeo sam sam sebi da potvrdim da i dalje ljudi žele da me čuju, da mogu da ih nasmejem, da pridobijem njihovu pažnju, i to mi je bila odskočna daska za ovo što danas radim. Da nije bilo toga, ne znam šta bih radio. Možda bih se udavio u tom samosažaljenju. Ne bi bio ni prvi ni poslednji. Mnogi su, nažalost. Paš, postaju oni ogorčeni ljudi. Mm. Ogorčeni ljudi. I onda taj alkohol, ja nisam se odavao nešto alkohol, nemam šta da se odajem, uvek sam ga koristio. Nema šta da se više ili manje odajem nego što sam već odavao. Da. Tako da danas se odajem se kad imam vremena i volim da se odajem. Ali sam se odavao samo sa žaljenju. E, da. To je. I hvala Bogu što nisam postao taj ogorčeni, sada sredovečni, a kasnije starac, koji jebe majku svima, koji kad vidio ništa mu ne valja, znaš, eto, to je bila jedna linija kojom sam mogao poći, srećom nisam, mislim, još uvek nije kasno da postanem grozni starac. Da. Uvek se može postati grozni starac. A u tim živim nastupima, odnosno nastupima uživo, da li si imao trenutke kada se ljudi nisu smejali? Pa jesam, da, ima. I danas ima, i danas sa ovim mojim priredbama danas koje imam, koje zovu priče i pesme, ima kad se ljudi ne smeju, i onda se nerviram. Uopšte nisam profesionalac koji nešto, nerviram se u sebi i počinjem da mrzim te ljude. Počinjem da mrzim te. Oni su krivi. Počinjem da mrzim te ljude koji su kupili kartu, došli da me gledaju, pa šta se ne smeješ, pička ti, mater? Da. I onda ja koristim taj neki Andy Kaufman moment, koji sam ja zapravo imao i pre spoznaje Andy Kaufmana, da se otvorim tim ljudima, da im kažem, pa zašto se ne smete, ja sam ovo sve sam pisao. I oni misle da je to deo programa i počinju da se smeju. A ja se zaista dovedem u stanje tuge, jer ja to jesam pisao i meni to znači. I vi ste kupili kartu i hvala vam, ali Ako se ne smete, čemu sve ovo? I onda oni zaista počinju da se smeju. A ja kažem što sam rekao i na talasu toga nastavim. Dakle, to je taj jedan, kako da kažem, mala promena raspoloženja u okviru priredbe koju mogu sad da izazovem kod sebe u roku od minuta, a za koju mi je nekada trebalo godinu i po dana da ja od očajanja zbog gubitka Fajront Republike dođem do toga da ja nastupam uživo. Dakle, godinu i po dana ja nisam ništa radio. Ništa. Ja. Nisam pisao ništa, nisam radio ništa. Pisao jesam za sebe neke svoje ono dnevničke strukture. Zašto me niko ne voli? Keme, keme. Da. ali vidiš, i
Tu se sad vraćamo na ono sa početka što sam govorio, da postoji ta koherentna jedna vrlo jasna linija koja se povlači kroz celokupnu tvoju karijeru i privatno i profesionalno s jedne strane, s druge strane i da potvrđi onaj odgovor koji ja nikada nisam imao kada me ljudi pitaju kakav je Kesić privatno. Jer i u tom nastupu opet ta tvoja ambivalencija karaktera i stvarnosti, pa da, u koju ljudi zapravo na kaufmanski način ne prepoznaju i ne znaju s kime zapravo imaju posla, da, odnosi pobedu. Odnosi pobedu jer ja kažem iskreno ono što se osjećam, a oni to, tu moju iskrenost doživljavaju kao glumu i kao deo programa i smeju se. Ja izazovem njihovo smejanje i nastavim da glumim. Da. A u tom trenutku u kome misle da je to pisano, nije bilo pisano. Bio je trenutak iskrenosti, koji oni čitaju kao sjajnu glumu i nevjerovatan moment. Tako da, ja sam dosta rano, možda podsvesno, shvatio da taj moment da zbunjuješ ljude može biti koristan, da pridobiješ njihovu pažnju, pa i zbunjenost, kad ne znaš na čemu si, ti sa posebnom pažnjom gledaš to jer hoćeš da skapiraš šta je ovo. Zanima me. Tako da na taj način sam i mnoge devojke ranije šarmirao, opa, zbunjivao, zbunim pa. Danas to koristim eto na tim priredbama, ali nikad zlonamerno, čini mi se, nikad zlonamerno. Da je zlonamerno ne bi to trajalo. Da. Znaš, da je to zlonamerno. Verovatno ne bi bilo ni uspešno da je zlonamerno. Između ostalo. To pa samo izbije iz mene neka vrsta igre. U svetu u kojem živimo ne mogu da garantujem da zlonamerno ne može da bude uspešno. E, da, to si u pravu. A i to može biti jako moćno oružje. Kada ti možeš da manipulišeš ljudima dovodeći sebe u stanje tuge, zabrinutosti, ozbiljnosti, neke friendly, kako da kažem, neposrednosti, znajući da to radiš planski, da bi izazvao reakciju onog koji sutra za tebe treba da glasa i da ti da bilo koju korist koju očekuješ. To su grozne stvari, to su ozbiljne stvari i zaista to treba se kloniti i prepoznati ljude koji to rade. To je ono zapravo što, gde ja vidim tvoju najveću vrednost. Upravo u toj vrsti autentičnosti i specifičnosti, te ambivalencije, tih nekakvih binarnih opozicija, nazovi kako god hoćeš, koje se konstantno sadrže u tebi, kao te dve strane koje su konstantno, konstantno prisutne i to je nešto što ne možeš da oponašaš, ne možeš da... kada bi video nekoga ko pokušava da bude Zoran Kesić, to bi izgledalo užasno. Znači, prosto, mislim, u najmanju ruku bi izgledalo užasno, nije moguće imitirati. I onda kada me ljudi pitaju, evo, ako me nekoga zanima kakav je Kesić privatno, ovakav je čovjek privatno. Znači, nema nikakve razlike u suštini. Počinjete saradnju na dezinformatoru na 24 minuta. I kako su izgledali ti prvi koraci? Koliko je ta saradnja bila prirodna? Kako ste uspevali da razvijete 24 minuta u ono što je danas? I zašto 24 minuta? Pa, bilo je čudno i za mene i za njih, jer ja nisam navikao da pišem zajedno sa bilo kim. Ono što smo radili u Dezinformatoru, dakle, uglavnom sam ja pisao, Bugarski bi uletao sa nekim svojim skečom, dakle, ono što on napiše, on glumi, ali nismo zajedno. Ovde prvi put sam sa nekim sedeo fizički u prostoriji i zajedno pisao. Dakle, neko kaže neku rečenicu, pa se drugi nadoveže, pa treći u okviri, pa tako to izgleda. To je u početku bilo malo čudno i njima i meni, jer i u okviru Newsneta svaki od njih piše svoj tekst. Tako da je imalo tih dečjih bolesti taj početak dok se nismo uigrali, ali su već prve reakcije na prvu epizodu 24 minute bile povoljne i dobre i ljudi su bili u fazonu, ovo je super, ali niste normalni, ukinuće vas. Dakle, to govorimo o 2014. 2015. godini, kada još uvek nije bilo ovoliki pritisak na medije i cenzura i sve. Dakle, već tada su reakcije našeg naroda koji se diči svojom slobodoumnošću i smislom za humor, bile super emisija, ali niste normalni, ukinuće vas. Pa kad se to tačno desilo da mi u sebi imamo to, niste normalni, ukinuće na vas, i ono u pola glasa, pa smeli se, pa kako smeš? Kad smo to tačno mi dobili, i to je nešto na čemu smo mi izgradili karijeru, ne da se
sme, nego mora se, brate. Jedini način da funkcioniše naša emisija je tako. Srećno smo se sklopili, Njuzovci i ja i Sale, dakle, mi smo triumvirat zapravo. Sale Saničani, reditelj, ja kao ono, voditelj i scenarista i Njuznetovci. Mi smo tri strane koje su se to srećno sklopile i tokom godina smo postali ne samo ono, kolege, nego i prijatelji. Letujemo zajedno i nove godine slavimo zajedno i žene se druže i tako. No, kako je Woody Allen rekao, svaki čovjek koji nabra razloge sopstvenog uspeha da ne navede sreću, laže sebi i druge. Jer, Bože moj, eno... Ali to podrazumeva i svađe povremeno. Tako je, da. I svađe, i nervoze. Jer, Bože moj, eno, putnici Titanika su imali sve, samo sreće nisu imali, znaš, tako da... Sreća je zaista nekakva stvar koju moraš da imaš negde u životu. Ali i tih 24 minuta i to vreme koje se dešava u medijima, i to je to, Oskar Valde lepo rekao, sve ono zbog čega smo se nekada mnogo brinuli je nešto zbog čemu se danas najviše smejemo. S time da kod nas ta stvar postoje nekako paralelno. Znači i brinemo i smejemo se u isto vreme i mislim da je to i opet ta ambivalencija se ponovo javlja i da je ono dobro žarište, jel te, za komediju i da je komedija odličan način da razmislimo o nekakvim veoma ozbiljnim temama koje nas svakodnevno opsedaju. Ali ostaje otvoreno pitanje na koji način ti formati uspevaju, ja ne znam koliko ih ima, sem tvog, uspevaju da funkcionišu u medijskom prostoru kojem funkcionišu danas. I tebe su zbog toga i optuživali i za revizionizam koje kakav i za ono, privoljivanje ovamo i onamo i kao... Da, i za cenzuru i za svašta, znam da je bilo nešto i sa Lanetom Gutovićem za novogodišnji program, pa, tako bilo. Pa jeste, pa ljudi, od kad postoji emisija, uglavnom su pozitivne reakcije i ne samo pozitivne, nego da smo postali kao neki ono ventil ljudima, pogotovo ljudima koji ne žive u Srbiji, koji žive u dijaspori, pa se preko naše emisije informišu. Da. To im dođe kao doza, kao narkomanu, kao ako kasno okačimo na YouTube, hoće i da ugrize. Znaš, na nas je naljuti. Nešto je ljud zbog emisije, nego gde je moja emisija? To je njegova emisija. Je to najbolje govori o značaju emisije. Kad mene hoće da grize, jer mu nisam dao njegovu emisiju. Da. E, imaju pravo imaju na tu pravo, emisiju. Da. Što je naravno lepo čuti. Paralelno sa oduševljavanjem i ljubavlju, pokušavaju neki da nas svrstaju na neku policu. Ja baš kažem policu, ne koristim fioku, jer kad staviš nekog u fioku, ti obično je fioka zatvorena. Ali oni hoće da smo mi na polici i na toj polici je lakše da nas pljunu. Da. Jer zatvoren, kako pljunuti neko koji... Znači, na tu policu i na toj polici, recimo, ne znajući zašto da nas optuže, mi smo onda srbomrsci, autošovinisti, ne znam, drugosrbijanci, soroševci, sve to što ima to negativno. Na crkvu, ne znam, i ne volimo ni Boga, ništa, ne volimo srpsko, samo srpsko, ja sam alergičan. Ja dobijem ospice kad je nešto srpsko. Pritom, ja Srbin, moje dete, moja žena, sve mi srpsko, ja Srbin, Beograđanin Srbin. Pa kako? I onda da. E, to je i onda na talasu toga stalno traže nešto da nas zagovnaju. Pa onda, kad me pitaju je li ima cenzure u našoj emisiji, kažem, nema, brate, naša emisija ne bi postala oko popularna da ima cenzure, u ostalom videli biste, osjetili biste. I onda dolazi prošla nova godina gde mi imamo novogodišnju emisiju sa 25 minuta preko dogovorenog. Znači, dogovor je bio, emisija traje sat vremena, ne može traje duže. Da. Ima pre emisije, ima posle emisije. Mi snijemo sat i 25 minuta. I ajde sad iz emisije izbaci 25 minuta. 31. decembra. Znači, mi imamo grupu našu na Facebooku gde šaljemo montažeru. Izbaci od ovog sekunda do ovog sekunda. Naše storica. Znači, to je salata jedna koja ti nemaš vremena i dešava se da se iz segmenta Laneta Gutovića izbaci jedan deo koji je najbolji koji je rekao za tog nekog crva. Pecamo crva pa da ga izvadimo, misleći da. Izbaci. Ja gledam sa ženom na ovogodišnju emisiju, nismo nigde išli i vidim nema tog jedinog dobrog dela koji je rekao, jer se ništa nije dobro pripremio Lane Gutović za tu emisiju. Da, bio katastrofalan. Jebiga. Naš, dešava se najbolje, dešava Bože moj. Dešava se. Ja odmah zovem Saleta kao, pa gde ovaj crv? Jaj, brate, izladno, izleteo crv. Izleteo crv. Ja rekao, odmah crva, taj deo samo crva kači odmah na YouTube da delimo da vide ljudi crva. I nakon toga se dešava da smo mi pristali na cenzuru. Da je kao taj segment o crvu izbačen, a da smo ga mi kao onda kao najveće kurve stavili u fazonu, evo, kao ispalo je. I onda ide ono, a slučajno ispalo. Iako smo mi tokom 6 godina mnogo gore stvari govorili o tog Lanetovog metaforičnog crva. Ne, ostaje ti taj crv. Pogotovo jer su se neke javne ličnosti uključile da na tu hajku no, oni su na Kesića, na emisiju, pristaju na cenzuru. I onda ostaje do dan danas, ostaje da smo mi isekli Laneta Gutovića.
vrlo simptomatično, crva. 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 Da, crva. I rodi se crv sumnje. Da, crv sumnje se rodi. Sad, što mi u prvoj sledećoj emisiji to demantujemo samom sadržinom. Da, nema veze, ostaje. Tako da, naša najveća odbrana je uvek bila naša sledeća epizoda. Sumnjate da nešto šuremo, pogledajte sledeću epizodu. Tako da mi uspevamo već 6 godina da radimo mimo i vlasti i opozicije i očekivanja gledalaca, svakom svaka čast, ali to što vi očekujete od naše emisije da bude u vašoj nemogućnosti da nešto promenite borac protiv ove vlasti, to nećete dobiti. Mi smo borac protiv gluposti pre svega, protiv patetike, melodrame, spinovanja s koje god strane da dolaze. Što dolaze masovno od strane vlasti posljednjih 10 godina, da, to je, da, problem vlasti, a mi samo reagujemo na dešavanje u javnosti. Eto. I kao što si početkom 2000. godina sa jedne velike televizijske kuće B92 pao na Metropolis. Na Metropolis, koji se vidi ono 3 ulice oko Terazija, odnosno kao takozvana beogradska televizija, ali se nije vidjela u svim beogradskim opštinama. Pa, na isti taj način, ne baš taj isti, si sa jedne nacionalne frekvencije sada došli na jedan kablovski kanal. Tako je. Ali isto kao što je Metropolis bio početak jednog ogromnog i veoma važnog putovanja u svom životu, koje će se ispostaviti vrlo plodonosno, isto na taj način možda ovo sada novo okruženje, bez obzira što više niste na nacionalnoj frekvenciji, možda bude isto tako plodonosan put dalje. Zanimljiva usporedba, iako okolnosti nisu iste. Sa 92-ke nisam želeo da odem, faktički sam bio, eto, oteran na jedan lep način. Oteran na lep način. Odavde nas niko nije tero sa O2. Da. Dobili smo ponudu od Nove S da pređemo. Na nama je bilo hoćemo li ili nećemo. I nismo bili u fazonu idemo ono 100%. Ne, zato što mi i ovde i tamo i gde god ako budemo sutra radili, mi ćemo imati našu oazu, jer to je jedini način da postoji emisija. Da, oazu, da, slobode, potpune autorske slobode da radimo. Nama se ovde na O2 niko nije mešao u posao. Godinama nam se niko ne mešao. Tako će biti i na Novoj S. Dakle, što se tiče emisije, ona se neće razlikovati. E sada, istina je da prelazimo na manju televiziju, ali je i istina da na toj manjoj televiziji ima boljih igrača. Mi ćemo imati tamo konkurenciju, što davno nismo imali. Da. Mi smo se borili protiv samih sebe do sada. U okviru našeg tima... Kako smo mi kolokvijalno nazivali O2 groblje rejtinga, sem 24 minuta. U okviru našeg tima, naše emisije, mi imamo takođe, bar ja doživljavam kao jedan kompetitivni duh, takmičenje, ko će imati bolje komentare, ko će napisati bolji osvrt. Ono sa ređanjem koje nabrajaš sam ja smislio. To je moja ideja, ja sam ponosan na to. Segment Srbija spava, odnosno Srpski san, su napisali njuzovci bez mene. Ja nisam bio tu, to je njihova. I to je u nekom izboru Biz Life, ili kako zove sajt, izjava godine, koju sam ja rekao, naravno, ispred našeg tima, ali je nisam pisao. Ovo ja sam pisao. Tako da, u okviru naše emisije, mi više ne možemo da prepoznamo šta je neko pisao, da smo dobri kao tim. To si i sam uočio. Tako da, gde god bili, mi ćemo biti tim. E sad ovde ćemo imati konkurenciju, jer u petak uveče ide Ivan Ivanović, u nedelju uveče ide Olja Bećković, a mi smo u subotu, tu smo u jednom sendviču. U Klješteni. Opet gangbang. U sendvičarini. Opet gangbang. I mi ćemo dati sve od sebe da budemo najbolji u tom sendviču. Da budemo najzabavniji, da budemo, ako treba, i najgledaniji. I baš zato što volim da se takmičim. I hoću da se takmičim. Na O2 nisam imao s kim da se takmičim. Tako da sve ima svoje pluseve i minuse. Sa popularnošću 24 minuta ti stičeš ono interstellarnu slavu koju do tada nisi imao. I dešava se da tvoji živi nastupi počinju da dobijaju jednu novu dimenziju odlazaka dijasporu. I ti počinješ da obilaziš, znaš ti iz Chicaga moj, dobro znaš ti koji, Amerika, Kanada, Engleska, gde si u Australiju bio? Nisam bio u Australiji, ali bio sam u Holandiji, Norveškoj, to. U Dubaju sam bio. I kako bi mogao da opišeš, pošto je to, recimo, ja sam primetio 3 trenutno najznačajnije teme kojima bi trebalo sve medijske kuće se bave u 2020. godini, pored, naravno, političkih aktuelnosti. To je mentalno zdravlje,
očuvanje životne sredine i ono što je vrlo specifično za nas, a to je odliv mozgova. Dakle, odlazak naših ljudi preko granice je nešto što je vrlo simptomatična stvar, ali je ovaj talas posljednji najopasniji, jer mi smo imali recimo te tri velike, da kažemo se obe, tri velike migracije. Imali smo posleratnu, posle drugog svjetskog rata, političku migraciju, kada je dolazak socijalističke vlasti, pa onda odlazak četnika, ustaša i tako dalje. Onda smo nakon toga imali tu ogromnu gastarbajt 60-ih, jel te, 70-ih godina. Nakon toga smo imali ratnu, jel te, migraciju ponovo, odnosno ratnu migraciju rata 90-ih godina i nakon 2000. godine počinje ta, nazovimo je uslovno rečeno, ekonomska migracija, kada više ne ide, kada odlazi visoko školovan kadar i srednja i visoka klasa i ovako i onaki, svi odlaze prosto i veliki broj mladih također napušta državu. I ta tendencija rasta, posebno ukoliko se desi ulazak nekim čudom u Europsku uniju, će biti egzodus potpuni. Nemačka, evo, 2020. godine, sad od marta, radne vize oslobađa za određene strukovne oblasti. U medicini ćemo videti sve. Ćao, ljudi upisuju medicinski fakultet i kurseve nemačkog jezika paralelno. Kako izgleda život u dijaspori kroz te tvoje nastupe? Na koji način se razlikuje ono što primećuješ te zemljama preko u odnosu na ono da se živi ovde? Kako se živi ovde? Upoznajem različite ljude, ali i različitu strukturu tih ljudi. Lepo si to napomenuo, oni za sebe kažu da su neki, ovi stariji su Titova još dijaspora, pa imamo ovu Slobinu dijasporu, a ima ovi mladi su Vučićeva dijaspora. Tako da svaki nas je vladar zadužio da nečim, pa makar i odlascima. Tipična dijaspora, kako zamisljamo dijasporu, je u Beču. U Beču su to ljudi koji su i dugo tu i oni rađaju tamo decu i oni će da dođu i na nastup i ove Afrike, Sandre Afrike i na moj, jer oni šta god dolazi odavde... Samo da je srpsko. Samo da je srpsko, mada Afrika je afrička. To je srpska Afrika. Mada i ti da dođeš i ti bi bio i srpski i afrički. Tako da... Zapravo to na neki čudan način duh nesvrstanih i dalje živi. Nesvrstanih i dalje živi. Duh nesvrstanih živi u Sandri Africi. Tako je, tako je. Zatim u Londonu sam... Da li u Africi ima srpske Sandre? Teško, teško. Mada trebalo bi na bazi reciprociteta. Da. Znaš, a kod nas dolaze Afrikanci, a da vidimo što, znaš, ono priča Srbi i Hrvati. U Londonu je neka intelektualna elita, neki za koje bi ovi naši veliki Srbi ih odmah prezreli, kao neki uobražene. Onda u Norveškoj je suludi neki spoj ljudi koji dobro zarađuju, ali se bave nekim bizarnim zanimanjima. Čime se ti baviš? Kaže, ja perem babe. Kako pereš babe? Pa u domu za lica. A pereš samo babe ili dede? Kaže, brate, kad je mator, svejedno ti je da li baba ili deda. A ti šta radiš? Ja ronim u govnima. Rekao, hoćete me zajebavate, čime se bavite? Pokaže mi mobilni, ronilačko delo i septička jama, čisti septičke jame. Tako da ovaj treći uramljuje slike. Dakle, vrlo neobična zanimanja koja donose dobre pare. Tako da u Čikagu opet se razlikuje publika u Čikagu od publike u Njujorku. Da. U Čikagu su kamionđije, svi voze kamione i najbolje savjet stand-up komičarima koji ide u Čikagu, samo gruvajte fore o kamionima. Kamioni, kamionđije, gume, generalni, tako dalje. Zašto kamionđija šutira gumu kad izađe? Pa, ne znam zašto. Odlepljuje muda od butine. To za sledeći nastup. U Čikagu su onako najviše narodski i prostodušni i tu ja malo i prilagodim nastup, malo da bude onako narodskije. Da. Onda u Njujorku, u Cutting Roomu, u kojoj je jedan od vlasnika, ona iz Verka i Seksi grada, jazz mesto, gde su nastupali ono velikani i jazza i stand-up komedije, i opet drugačija publika. U prvom redu za stolom je Žarko Alušević sa svojom ekipom, znači opet neki doživljaj. U Vašingtonu sam sreo kolege iz Glasa Amerike, Ivanu Konstantinović, pozdrav za Ivanu, i Bracu i Helenu, koji su radili nekad na 92-ci, i opet neka druga ekipa. U Bostonu druga ekipa. Tako da ne može se generalno reći kakva nam je dijaspora, razna nam je dijaspora, kao što su razni i ovde. Kakvi su ovde, takvi su i u dijaspori, ali generalno zajedničko je da su željni da im se dođe, željni su da se čuje, nisu u fazonu, otišli smo davno i boli nas dupe za Beograd i za Srbiju. Ne zanima nas. Što je možda za očekivati, jer valjda su otišli zato što im smeta.
da ostvare novi život i novu državu i nove neke vesti da gledaju. Ne, željni su informacija i hoće da učestvuju. I sad da je pamet je neke u državi pa da ih aktivno uključi na neki način, ali to je već neka druga priča. Zorane, mislim da smo stigli polako do samog kraja. Pa dobro. Hvala ti puno što si došao u naš topli dom. Studio. Studio da, kuća. Studio kuća, dnevna soba, / beba spava, žena se potrudila puno, hvala joj. Ali dobra je fora što smo u kući, jer ko te poznaje zna da je tvoja uzrečica i da oslovljavaš ljude koji su ti dragi kućom. Da. I onda je zapravo sad činjenica da mi ovde snimamo u tvojoj kući, je da. Nekako da. Zanimljiva kuća. I lepa. I bio je predlog da se podcast naziva izuvanje, jer se svi izuvamo. Naš, ja nisam izuvao. Nema veze, nemoj da brineš. Videće se. Želim vam svu sreću u novoj sezoni. Da. Svu sreću sa daljim nastupima. I nadam se, da li se razmišljao možda o nekom širem formatu od 24 minuta, o nekom možda ozbiljnijem dugometražnom serijalu? Razmišljao sam i dugo razmišljam o seriji, o igranoj seriji koju bih pisao zajedno sa sadašnjom ekipom koja stvara emisiju, koja ne bi imala veze sa politikom, već sa nekom fikcijom potpunom. Razmišljao sam i o putopisnim emisijama, o svemu sam razmišljao i sve to čeka da mi dosadi 24 minuta. Jer dok mi ne dosadi 24 minuta, ja nemam energije jer moram da se fokusiram na ovo. Zato je valjda i dobro. I ono što je još važnije, 24 minuta je neophodno nama, gledaocima. Neophodno je svakodnevici stvarnosti koju živimo i... na jedan potpuno bizaran način, iako je vaše čeljade, ali kao i sa svakim detetom, imate obavezu prema njemu. I zato hvala na 24 minuta, hvala na vremenu i strajnosti celoj ekipi Newsneta, tebi, i nadam se da ćete potrajati još dugo, dugo, ili barem dok bude velika potreba za vama u vremenima u kojima živimo danas. I za sam kraj samo da pozdravim sve online i da kažem, ukoliko želite da podržite naš podcast, evo napravio sam i onaj Patreon ili kako god da se zove, podržite nas, jer za ne znam koliko sam vidio, 30 nešto hiljada pregleda zarađuješ 0,20 dolara, tako da molim vas, podržite nas na Patreonu i hvala ti puno, Kesić, još jednom. Nadam se vidimo uskoro nekom drugom priliku. Hvala tebi što si me pozvao i ja pozivam sve gledaoce koliko ko može da da galebu. Molim vas, dajte, nemamo. Vidimo se, hvala, ćao.